Jedino ko nju zanima ovde je Filip. Da Filip hoće, ona bi sutra bila sa njim. Ona je mene malo prenapala u pušioni, ne znam zbog čega. Ja nikada nisam ništa loše rekla za nju. To je moje mišljenje. Ja sam rekla šta mislim i to je to. Tako trebaš da ustaneš da kažeš, a ne da mi tu dobacuješ sa strane. Nisam ti dobacila. Slušajte, ja za dobacivanje sa strane vas udavim vašim argumentima lično. Kojim? Sa strane. Kad ustaneš ovako ispričaš lijepo kako treba da kažeš i da prodaješ moral, onda okej. Toliko za danas od mene. Pozdrav za Marbelju. Pozdrav. I Bujanovac. I Bujanovac, da. Da, i Bujanovac. Okej, ajde da se vratimo. Okej, ljudi, ajde da čujemo i Dejana na ovu temu. Koju temu? Na ovo što je sad Dalila ispričala. Ili veruješ išta? Da. Nisam... Ja mislim da je ceo svet u šoku kad je Dalila rekla da treba Dejan da uradi isto što i ona pa da se pomire. Pa ima ona pesma ja mislim bilo bi fair da i mene ti jednom prevariš. Ajde, možda ljudi, možda je to pravo rešenje. Samo da vidimo, čekaj. Ja volim kad šokiram svijet, to mi je zadatak. Čekaj, Dejane, da li bi to promenilo možda, bi te bilo lakše da kreseš neku drugu? Ne, ja sam ovdje još kad govorio... Sad čekaj, Lux breve, piše. Što se tiče tih stvari, ono od početka i kad je krenula vidjet će mene da se odugase kamere, vidjeti bi kakav sam ja, da ću ja ovako, da ću ja onako, da ću se ja pokazati do kraja, da se digne zid, da sam ja s druge strane, da bi to bilo drugačije, da je ono... Ja stvarno, ja sam rekao, prvo, ja niti bi ulazio u bilo kakav odnos sve dok sam sa sobom ne raščistim sve što imam sa njom. Da nekako sve po strani. Ne bilo bi nefer prema toj drugoj osobi. Ja nisam ni Dalila, ni Filip, pa da mogu da ulazim u odnos, iz odnosa u odnos neiskreno i da to kažem sad volim, sutra ne volim, preko sutra mi žao, onako sutra nije, pa da se vređam. Ne, boli, moraš tabletu popiti. Ne, ja nisam... Ali onda bi bilo 1-1. Kad te žena prevari, odeš drugoj. Nekad kad boli zub, ideš kod zubara. Pa ne mora da znači. Bilo onda 1-1. Ljubav nije zub. Nekad se mora to tako. Kada bi ti našu devojku. Ne može biti 1-1, mi smo se razveli, mi nismo ni u braku, niti smo mi sad izašli iz nekog našeg odnosa. Bilo bi, ne može nikad biti 1-1. To ne može uopšte, nije... Da, ja niti mogu nju da prevarim, niti bi moj odnos sa nekom drugom osobom bilo njoj vraćanje. Čekajte, da kazam što pre. Čak možda bi moj odnos sa nekom bilo zaljubljivanje koje bi trajalo. Razumeš? Tako da ja nisam ovdje došao seksualno da nastupam, niti sam došao da prezentujem svoja naga tela, svoje veštine i ostalo. Ja sam došao da učestvujem u realitiju. To izjednačavanje malo je bez veze, ali dobro. Svako ima pravo da komentariše što hoće. Ovo što je komentarisala, manje više svaki put vrti se u krug izlaganja. Napuši Filipa, nikad neće ovako, onako, onda posle priča. To je ono što je mene najviše nerviralo. Šta pričam ja, čoveče? Tako da svaki put opet će se vratiti na staro, opet će krenuti smenje, opet će biti tu. Evo vidiš ti to. Ne interesuje me. Ja sam rekao, ja sam sebi ubacio nešto drugo u glavu, toga da se držim, samom sebi pumpam ego s tim nekim svojim stvarima. Počeo sam da treniram time, sebi dajem dovoljno na volji da mogu da se pokrenem i nekako usmeravam sebe da bi meni bilo bolje. Ali ono što mi vidimo, što si smeješ po ceo dan, sprdaš sa njima tu, je li to na silu ili je to tako normalno? Pa to ti je, kjela me škora, čo nje unepetkivano. To sam mua tešak. Rekao sam, tačno sam znao. Ljudi, ja znam šta pričam. Što kaže Sonja Lazetić, što najbolesnije ti znaš šta pričaš. Ako naravno. Sokica i dalje. Ne, što muka ta sok. Tako da, šta si me pitao ovdje? Jel ovo sad pričaš da bi se njoj dodvorio, ili opet ovo zvuči kao prebacivanje? Ne, pitao si se iskreno za. Da. Pa znaš kako... Daj to, ali htio sam i ovo sad... Ste vi odgovorili, ali mi nismo razumeli. Imam ja 1000 pitanja, nego neću da vas diram, ali ispašći vam nešto. Pa znaš kako, iskreno je, ali opet ima ono iznutra što me izjeda, razumeš? Neke stvari su mi teške, ali sve radim iskreno. I jest da mi je teško, na primjer, nasmijem se, pa mi padne glava, imam. 30 sekundi sam gore, 2 minuta dole i tako non stop. Šalta mi se raspoloženje, pa me uhvati ta depresija, uhvati me anksioznost. Kao danas, na primjer, kad sam išao da skidam konce, jedva sam čekao da udahnem vazduh ispred kapije. Kad sam došao tamo gde su ljudi, uvatio... Šta kad ste vidjeli? A nisu, sav sam bio tamo pod krpama, ko fantom sam ušao. Nekako kad vidim sve te ljude, uhvati me anksioznost, da mi je da pobegnem, da se vratim ovdje među ove ljude, nekako mi je lakše, drugačije se osjećam. Znaš, sad
onda sam u pušionici zatvoren po 2-3 sata, ispušim 10 cigareta. Osuši se ko puši. Otprilike da izađe misle da je došao meso Mikijevo tamo, da su me ubrali sa Mikijevog zida. Ali trudim se, borim se, na silu pokušavam dosta stvari i uspeva mi. Zato što mora, ne mogu drugačije, to ono kao narkoman sa odvikavanja, on bi se možda vratio, ali moraš ako si svestan gde te to vodi, da uništavaš, da uništavaš sve i kad kaže kao da nemate svest o kamerama, pa imam svest o kamerama. Pa ne mogu da izađem go iz garderobera i da idem u kuću go. Zato što znam da me gledaju ljudi napod. Dobro, ne misli se baš na to, Dejane. Znaš ti na što sam ja mislila, kao i većina ljudi. Ne mislim na kupanja, sigurno izlaske iz garderobera goli jebote. Nebitno, uvek mora da se ima svest gde si, da li si u kafiću, da li si u centru grada, da li si u sobi, da li si u gostima, da li si u marketu, nebitno. Moraš imati svest tamo gde se nalaziš, šta je prikladno, šta je neprikladno ili naći neku sredinu ako već imaš želju za tim nečim. Moraš se kontrolisati. Tako da ja sam našao neku sredinu i kontrolišem se. I uspevam mi u tome i da ću da istrajem. Misliš da ćeš istrajati u tome da ne budeš s Dalilom više nikad? Pa ja sam rekao da s Dalilom neću biti nikad više, a sad period koji nosi, da li ću ja možda porazgovarati nekad s njom u smislu... Rekao sinoć za jedno par meseci možda i obavite razgovor, kada budeš siguran da si se skroz ohladio. Ali da dozvolim sebi opet ovo što mi se desilo, da ja opet nešto... Da. Zašto nekad? Zato što, evo, na primjer... Pa razgovor za par meseci, zašto da ne? Za par meseci... Ne znam ja od čega se ovdje bježi, ali neka se bježi. Ja bežim od toga zato što... Zato sam ja rekla, bit će sve jasno svima kad prođe vrijeme, ko se od čega čuva. Nema veze, ja sad jesam po strani, ja jesam odbačena, nema tu šta. Šta da se laže ovdje, ko da se laže? Ali ja znam da to nije tako ono što on osjeća i što jeste. Da on radi na sebi, svaka čast. Ja ne mogu da radim na sebi. Ne mogu, Milan, ja znam da moram. I ti na silu. Ja imam ljude koji mi govore ovdje moraš, trebaš. Ja ne mogu, ako ja ne osjećam se da... Evo, ovo je sad ono što mene... Jedan ozbiljan mozak koji je sve preveslao i sada je... Ko? Pa neću, ja to tako kažem. Ne mislim na tebe. Aha. Žensko je. Znaš kako? Žensko neko koje je preveslalo. Znaš kako, sad me već kreće mi ono nervoza. Ona je već nas bila ocekla i već je mogla da uradi neke stvari mnogo gorih od stvari da se negde mene okane ili da me batali ili da me ignoriš ili bilo šta drugo. Mnoge stvari je mogla. A ja nisam mogao, ja sam uvijek statičan, ja odavde se nisam pomerio od kad je počeo reality. Niti sam išao tamo, ni vamo, nigde mene nije bilo. Niti sam se razvlačio, niti bilo šta. To što ja sednem sa nekom devojkom pa pričam, moja sloboda kretanja i bitisanja u životu. Vidio sam ulazi sad u priče i kad ko ima... Pa da, pa ratim kad ko ima menstruaciju, vodim menstrualni kalendar ovde, tako gledam koliko koje traje, zato što imaju probleme. Bože, sačuvaj. Znaš kako? Dobro, ako ga zabavlja, to pa neka radi. S porodom se bolim ovo što ću da budem namčur. Ne mogu, znaš kako? Ja kad sam se oslobodio, ono kada sam imao onu komunikaciju, nekako sam opet sebe zatvorio i dalje nisam sam... Čekaj me, Zorati. Znači, ja sam ti smetala. Dobro je sad, dobro, 1-1 je, okej. Znači, smetala sam ti tada. Kuca mi rekao da je jedna osoba. Nemoj da gađam. Jesi čuo, Milane, šta je rekao? Jesi čuo šta je rekao? I kada je ušao u odnos, ponovo sa mnom sebe je opet zatvorio. Znači, ja sam mu tad smetala isto. Za neke njegove stvari. Pa ja ne mogu imati, na primjer, kada je došlo do to... Znači, nisi bio srećan sa mnom. Pa nije. Pa, o tome ti ja pričam. Kako onda kažeš da sam ja uništila drugu šansu? Ne može da se kaže da nije. Pušten je moj snimak kako sam je gledao iz kreveta. Dobro, jesi bio srećan, ali nisi imao i onda su bili komentarisali da nisam ustao iz kreveta dok ona nije bila došla. Ali evo upravo je sad rekao da je opet bio zatvorio sebe. Ja, poštovanjem tebe kao partnera i osobe, ne dajem sebi za pravo da komuniciram sa ženskom osobom kad sam s tobom i kad sam bez tebe da istim načinom komuniciram sa drugom osobom što je sasvim normalno u odnosu, što negde svi zahtevaju. Ne mogu ja sad sa... Pa znači ti si u tom odnosu imao poriv da razgovaraš o menstruacijama i to, ali ti se nije dalo jer sam ja bila tu. Nego to nije normalno. Ne, nego nije normalno bilo u tom trenutku da ja s bilo kojom pričam, niti sam ja hteo da pričam s bilo kojom ženskom osobom. Odmakao sam se od svih, ali opet sebe vraćam i opet sebi onako dajem na snagu, zabacivanje. Tako da ima pravo da priča šta hoće, ima pravo da radi šta hoće. Ja sam rekao, najbitnije da ja sebe psihički usmeravam na ono šta mi je cilj, a cilj mi je da ne padnem pod uticaj. Ljudi su imali priliku ovde da vide kada su stigli paketići oni. Ja sam nju budio,
molio. Stojao sam tamo jedno sat i po vremena. Ja znam da ljudi koji su poslali i kada je stiglo sve čekali su da vide moju reakciju kako će odreagovati na to. Ja sam stojao pored nje i tešio je, govori da se vrati ovamo zato što ona nije dobila paketiće. Onda ona uzme grune čašu tamo, gađa me, beži od mene, napravit ću sranje. Ode u ekonomsku, ja u ekonomskom 3 sata stojim kao idiot, ona mene napušava. Što su meni stigli paketići. Mislim, ne bitan je paketić, bitna je moja namera prema njoj. Tako kad nije tako uopšte bilo. A onda kada je bila Nova godina, kada je bila ispod trema, ne znam da li si gledao možda svađa ona naša. Tu si ti rekao da ti sa njom neš biti napolju. Ti si tu njoj rekao pod tremom kad ste se svađali. Šta? Da. To je rekao da neće biti s tobom napolju i šta god da bude ovde. To ti je rekao, sam ne znam ti si plakala ili ne. Ne sjećam se, iskreno mi je to rekao. Ti si bio malo... Da, mi smo se tad svađali. Ali sam opet bio tu pored nje. I posle toga smo otišli na žurku. I opet posle toga sam pokušavao da ona ustane sad kao neko se nije borio. Tako da, ako je njoj lakše, neka misli da se nisam borio, nek misli da ne volim, nek misli da ja njoj teram. Pa evo ja saznam iz svojih ovih izlaganja tako da što mene uvijek tiče nešto ne novo. interesuje me više. Niti sam znala za to pod tremom, niti sam znala da je imao porive da priča o menstruacijama ili nekim drugim stvarima dok je bio sa mnom, da sam ga ja zatvorila i tako dalje. Evo, Đedović, šta kaže? Kaže, Pa Đedović kažem, nije niti ni znao- on nije imao znao da ćeš da ga prevrš. Pa to ne možete da znate, Dalila. Pa ne, on kaže da je sad sebe zatvorio kad je bio u odnosu sa mnom. Da je imao potrebu da razgovara, ali nije razgovarao zato što... Ne, on ima i dalje potrebu s tobom da razgovara. Ne samo sa se- mnom, sa drugim djevojkama, ne pričam ja za Ne, ali sebe. to tad nije normalno. To si upravo. To tad nije normalno. Pa eto. Ali šta je sam ja onda normalno loše da sad uradio? pričaš. I onda šta kad ga sam bo- ja rekla, ajde pusti da se ohladim i ja, da se saberemo svi, tad sam ja bila nenormalna, tad sam ja bila Ne, neko ja ko sam tad bježi rekao od si njega. apsolutno u pravu. Tad si bila u pravu. To si u pravu. A To si onda bila- kad su ustajali govorili A sad da je sam u normalno i pravu, da izjebe on je neku. spuštao glavu tu za stolom, pa je onda poslije toga imao intiman odnos sa mnom. Neka bude, evo, najgora ali sad sam. je normalno, Ja ne znam Dalila. šta drugo da uradim. Sad je normalno ja da ne znam izjebe kako neku, šta fali? drugačije da se ponašamo. Šta da ja radim ovdje? Ma Da šta? skačem na silu ovdje da bi Moja ljudi rekli da sam ja komunikacija. vesela, da sam krenula napred, da mi je dobro u životu. Ne. Ne mogu Ne, ja nego to da na se silu. Ako okreneš drugi sebi. mogu, super, sa srećom. Ja ne mogu. Pa potrudi se, Dalila. Ne mogu, jer ja ne živim po defaultu ni po šablonu. Ali Kako vidiš da je drugi te serviraju, srce ne mogu. dovelo, Dalila. Evo vidim, super. Dalila, Gde si? a šta ćeš ako on tebe neće? A dobro, eto, neće me. šta Evo, on ćeš je rekao ostat da mi... sama? Dobro, neće me, pa vjerovatno ću... Milane, ne mora da me neće. Ja možda, i kad izađem napolje, možda će mi trebati još dug period od svega da se oporavim i da ne izlazim i da budem zatvorena i da samujem i tugujem i bla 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 i ko zna šta će mi se još izdešavati. Možda se na kraju i ubijem, ko zna šta će da me dovede. Kao crne misli što sam malo prije imala u pušioni kad sam sjedla sa Tarom. Kažem, kunem Dobro, ti se Bogu, Tarom ti da naiđe. mi istog trenutka došlo da uzmem šolju, da nekom ovdje otvorim glavu i da budem diskvalifikovana na taj A način. zašto? Pa eto tako dođe Šta ti mi. je? Jer ja ne čutim, ne mogu ono što je moj otac rekao, drži jezik za zubima. To sam pričala i sa Nevenom. Čutnja je zlato. Čuti i sve ćeš saznati. Ja nekad ne mogu da se ugrizem za taj jezik, meni jezik bude brži od pameti i evo gdje me dovede. Ja sam svjesna gdje mene moj jezik dovede. Ali neću da se čuvam od riječi za koje mislim da trebam da kažem u tom trenutku. Najveći Ma problem Dalila ovdje, budala Marko. kaže šta misli. A jel imam ja pravo da se pokajem u životu? Imaš. Znači, to znači da bi, Dalila, Naravno da jel bi ti imaš. sad bila s njim da on hoće biti s tom? Bi. Pa daj, nemoj da me A zjebati. da, bila bi, što ne bi bila, izvini. Neće ovaj. Šta je nelogično? Šta je nelogično? Danas su ti emocije bile na Dobro, nuli. sad neće ovaj. Uglavnom, jedina osoba koja me ovdje razumije, koja je prolazila kroz te situacije, je Ša, sa njim pričam u nekim momentima. Nevena me je razumjela u izolaciji. Ljudi koji nisu bili u tim situacijama ne mogu da razumiju i to je to. I ja znam da s ovim rečenicama njemu sad hranim ego, da on bude još gori prema Ne, meni. nego mu činiš gore. Ne, Jer ne. ga kidaš mu, srce mu kidaš. Ne, nego mu hranim ego da bude još gori prema meni. Ja sam toga svjesna. nije Jer on ja loš njemu da prema sad kažem ne bi, njemu bi bilo normalno, kako ti kažem ono, aha, ne bi, ovo ono, ovako ćemo, onako ćemo. Pošto sam Nije rekla... istina, uvek je rekao da mu je lakše kad ti odeš i kad ga nećeš. Kad on Nije, svestan samo je rekao kad sam sama da mu je to gore. 100 puta je to rekao. Kad sam sama je rekao da mu je tad bilo gore, kad sam ostala sama. Tebi bi bilo lošije da je ona rekla Da li ne ovo bi. ima veze Samo što zato si je rekla izjavila kao da bi. da ne može on da bude srećan i da ide gore, a ti da budeš u blatu?
Kako? Da on ide gore, a ti da budeš u blatu. To si sinoć rekla. Kad? To sinoć na intervju. Ne, Darko je rekao, da li meni smeta... Kada si rekla da su te obojica odbacile, da ne znaš što. Ne, ja sam rekla da sam odbačena sa Dejanove strane po drugi put, da ne znam razlog koji je jednostavno odbačena si i to je to. Ona ima potrebu, Milane, da Ovako, se rekla sam poistoveti da svoje za drugu sranje šansu, sa nekim sačekaj. mojim dešavanjem koji Stani, nema ne veze znam sa njom, polako, razumeš? sačekaj, rekao si Evo, vidim da ne znaš druga... šta pribaljezga, a Ne, rekao evo, si pričaj. druga šansa, ne drugi put da sam odbačena, nego tvoja kao pružena druga šansa je prokockana kod mene. Pa jeste. Milane, okej. Jeste. Neka je, nema veze, pusti me da pričam ono što ja mislim. Neka je sve tako kao što ti pričaš. Rekla si da Lila ne zna šta je s ovim muškarcima. Ne može Milane da... Obojica me odbacili, a ništa nisam uradila. Vidi, rekla sam... Čekajte ljudi, nije smešno. Sa ove strane, da, tu nisam znala razlog, nisi tek sam ga 100%, posle saznala. tako je. To je naravno... Ne zna ni on. Zna on, vrlo dobro zna, ne zanima me to. A rekla sam druga šansa gdje me on odbacio da ne znam što, da ne znam što, da se čovjek vratio sa skroz drugačijom glavom. Razumeš? Ne mislim sad s glavom kao što je ovo. Da, razmišljanjem. Aj, nemojte mi se hvata za svaku riječ. Znam ja šta pričaš, ne moraš se pravdati. Da, ovdje odmah kao, ne znam nija šta. Uglavnom, pričam ono što osjećam, ne kalkulišem i ne zanima me ništa. Kako mi bude, bit će mi. Kako mi ne bude, jebi ga, pozdrav od mene, pozdravit ću se sa svima vama i to je to. Ja drugačije ne umijem, jer da sam umjela, ja ne bi kroz realitije prolazila kao što jesam. Počni da učiš. Ne mogu! Ne mogu s 28 godina da učim, da mijenjam svoje kao neke, ne znam nija šta. 50 moraš, Dalila. Pa samim tim, Dalila, što si prevarila muža, gledaj, to ti je novo u tvom životu. Znači, možeš... To meni nije pohvalno, Milane. Nije, ne kažem ja. Evo me... Ali si upoznala neku novu Dalilu. Je li tako? Šta? Upoznala si neku novu Dalilu. Bože, bolje da je nikad u životu nisam upoznala. Ne do Bog nikom tu drugu Dalilu što se tiče to šta misliš da treba da pričaš, ja te podržavam. Uvek treba da kažeš ono šta misliš. Pa ja kažem, ali ja kad kažem ovdje čuješ ho, pi, ali vezano za njen slučaj, to mislim. Razumeš? Da. Evo ja ti ne kažem sram te bilo, ali te pitam, jel ti sad Dejana voliš onako kako bi trebalo da ga voliš? Ja Dejana, vidi ovako, ja Dejana volim. Ja Dejana nikad nisam prestala da volim. Znaš ti na što ja mislim? Meni se desilo... Ti njega voliš, sad kao partnera ga voliš. Tako? Volim ga, ja bi radila na tom odnosu da poboljšam sve. Ali ja znam... Sve i ne uspeš da vratiš ljubav, šta onda? Šta da radim? Gubite vreme, druže, pa Dobro, nećete moći. gubimo vreme. Okej, evo neka... Gubiš vreme, Dalila. Radite šta hoćete. Ne ti radiš šta hoćeš, nego Ja te pitaš. nemam šta da, ja sam uradila šta sam mogla, rekla sam šta sam rekla, ispala po ko zna koji put i ovakva i onakva, eto svijet šokira mojim izjavama. Daš daju sve od sebe i za godinu dana skontaju da ne mogu. Toliko je, Šta su radili, ja izgubili sam vreme. neko ko pritisak može da podnese. I tako je to. Zato jesi. Da sam ostao u vezi i da se žena ustala i ovako rekla, grižnja savjest, ipak volim Dejana, želim mu se vratiti. Pa ja bi se ja objesio. nisam ušla u reality. Ja bi se objesio. Zamisli da A sad nisam vam je ušla u čudno što reality, sam ja nju zamisli da sam ostavio. ostala kući, da sjedim i čuvam ovce, zamisli. Kad bi mogla da zamislim neke stvari. Šta ja sad sve mogu da zamislim, pa? Jel može to da se ostvari? Ne može. Pa ne može, naravno. Tako da, kažem ti, Milane, neko sam ko može da podnese i pritisak i javnost i ovakav i onakav. Podnosila sam ja svakakve pritiske, krenuvši od toga gdje su mi govorili da se nikad neću ostvariti kao majka, napunila se traumama, gdje sam kriva za rasturanje porodice, to su meni bili mnogo isto veliki pritisci. Ovo je pritisak sad gdje se ja nalazim kao akter i gdje znam da sam kriva. Do tada, Bože moj, ja niti sam... Dobra, tebi se malo oduzima i na to što ne znaš ponekad šta pričaš. A dobro, super. Pa eto, nije mi loša namjera bila. Hoću da kažem da nekad kažeš iz besa, iz nemoći, ono što možda i ne misliš. Jebi ga, eto žensko sam, pa šta da radim? Da li veruješ ovo što ona priča? Šta će reći sve, da, hoću da je meni život lep. Nisam više lutka, Čekaj, samo to. Ja ne mogu ovo da podnesem ovu malu količinu.
Jebote život. Ja ne znam šta je s tobom, ne mogu te ukolovit. Misliš ti na kojoj Kuška frekvenciji? sam i bit će sve po mom, da, luda sam. Kaj mi kaže vidje, zate više ne visoko sam morala, ne brze mi prave Kola. mače. Tupaže! Ej, ovi 1000 što sam ti rekao ipak. A, ništa, a? Ništa. Vrlo jednostavno, kod mene se zna. Čiji si ti, jesi ti njihov ili naš, ne razumijem. A to je već bilo, Matorička. Želim te, želim te. Jesam Kako se dobio nadala? samo žetone. Morala si me nešto... Ljubavi, ljubavi, reci šta treba ti. Sam poludjela kad prođem ulicom, ne glavu opet. Niko mi od njih nije ni do kolena, zato ti. Evo ne, sad taman mi je krenulo i evo tebe. Goto! Sad odigram! Kako ste se isti zabratili? Ej, daj Zoli, To nema sreće u ljubavi ima u mojih faci! zelenih. Molim te, pusti ove priče. Daj Zoli, molim te, od zelenih 1000. A što ja ne mogu da dobijem od zelenih? I ovih... Zola, što se ja Širimo ljubav, širimo ljubav, molim vas. Molim te, Jelčuin, Joj! počne li se... Joj! Znaš kako ako... Dobro se udala! Zdrava je, živa je! A čija je roze boja? Koji igraš roze boja? Ne znam ko je roze boja, neka... Sandra Vesić! Sandra Vesić! Za sreću druge, srce zatvoriti! Kockam! Šta bude, bude! Moje ma... Zapamti, ej, nisam igrao 17. Nisam igrao 17. Ajde, reci mi što već! Ko igra? Pa igram rulet. 31. Zašto mato? Pa igram rulet. Malo treba. Čekaj, Goco, ja ću ti pomoći. Nemoj se nervirati, polako. Ovo je sve što ima. Sad ću od kuće da ću donesi moje. Polako, nemoj se nervirati. Lijepo ste, svaki. Čekaj, polako. Šta radite? Gotovo, sad ću gledati svoje. Ni moje, ni moje borbe. Nemoj da se nerviraš, molim te. Joj, slušaj ovo. Samo lagano. Ti misli da je to tako kako ti kažeš da jeste. I sve će biti u redu. Razumiješ? Ali ja nisam manipulator, vjeruj mi. Vjeruj mi. Ti si meni draga, koliko si mi draga, ali opet ja nisam toliki manipulator koliko ti misliš. Jesi najveći manipulator. Što? Što misliš da jesam?
A zašto? Zašto misliš da jesam? Što sam ja sad tebe izmanipulirao? Kako? Čime? Evo, priču. Kojom pričom? Kako te mogu izmanipulirati? Evo ja bi sad najrađe razbio kameru, ugasio bi i da te ne mogu izmanipulirati. Da misliš da ne postoji neka manipulacija u tom videu. Zagrlim te normalno, prijateljski i ne mogu te izmanipulirati. Jel nije tako? Moja legenda. Vjeruj mi da sam ja, gledaj, za svaki vid manipulacije, slušaj, sjedi, za bilo... Šta? Koje sranje priča? Priča je sranje. Priča je sranje. Što? Evo me spavam. Kako ja tebe mogu izmanipulirati? Možeš. Kako? Uspio si to jednom, što ne bi drugi put. A čim? A što ne bi drugi put? A čime te mogu? Što ne bi drugi put? Kako pa ti si na nuli? Da nisi vamo u plusu? A? Sjedi slobodno, pa šta? Vidiš kako se ti bojiš? Ti se bojiš pričat sa mnom. Ja ne želim da pričam s tobom. A odiš kod psihijatra sa mnom. Ne mogu da idem kod psihijatra mi ništa ne pomaže. Razumiješ? Što ti ne bi pomogao psihijatar? Ne pomaže mi ništa. A što? Zbog? Nema mi pomoći. Pa nema ti pomoći dok sam ja tu. Vidiš da se... Ali ja kad ti kažem da ti ja pomognem, ti kažeš... Ti nećeš da ti... Ovako da mi pomogneš. A kako? Ovo sve gledam. Jel ti odmažem? A? Ti odmažem? Ja smatram da ti ne odmažem, jer ja smatram da ti ja sad trenutno ne pomažem, da bi ti, ja smatram da kad ti ja ne bi sad pomagao, ja smatram kad ti ne bi pomagao, da ti, vidi, čekaj sekundu, ja smatram kad ti ja ne bi sad pomagao, da bi ti napravila još veći problem nego što jeste. Razumiješ? A ti kažeš da ti ja ne mogu A vidiš, čekaj, stani. Čekaj, stop. Pa čekaj, stop, da. Ti si sigurna u sebe. Koje sranje? Kako možeš? A koje sranje možeš napraviti? A što ti radim? Što mi radiš? Što? Da, ne znam što ja tebi radim. Sjedim, pričam to s tobom najnormalnije. Govno? U kojem smislu? Koliko sati? Pogubila si se, ne znaš više na kojoj ti ruci sat. 5 do 9. 5 do? 5 do 9. Sad ćete za 5 minuta. Treba ti razliku. Vjeruj mi kod psihijatra. Vjeruj mi. Vjerujem. Treba mi. Mogu da idem spavam se? Nemoj još, šta ćeš izvući? Što? Pa što sad? 5 do 9 je sad. Isti ti kurac je legla u 5 do 9, 3 do 9, 9 ili 9 i 5. Ne znam, što ti je problem? Znaš šta je problem? Šta? Što si manipulator. A što sam manipulator? A neka si. Pa ti Ti sve... ćeš mene sa ovim. A ti stalno govoriš da ja ne... Ti ćeš mene sa ovim još više da povridiš. S čime? S onim što pričam s tobom. Nego? Pa ti si najpametnija. Ti znaš sve. Ti si iskrena, pametna, ovako, onako. Ja nisam rekla da sam najpametnija. Što?
mogu ti se vratiti, evo. Pa nisi rekla da ti se ne mogu vratiti? Ne možeš. Ovo je samo... Šta? A što radiš? Pa što ja radim? A što radiš? Pa ja mogu da radim šta hoću. Jan. Šta? Što, ja se mogu ljubiti, ja sam slobodna. Jesi ti slobodna? Jesam. Koji je problem? Problem je što to ne radiš Šta ne radim? zbog osjećaja. A neću ti ni govorit. Neću ti ni govorit, ali... Ja u stvari postanemo Ne, špekulacije su da je Deki bio u Bujanovcu dok ste bili u braku. Da se oni od tuda znaju. Razumiješ, Divna? A Divna nije ni znala za to. Vidi. Čovjek se je toliko oteo kontroli da ti sad više ne znaš da li bi na bezobrazluk, na napad, na suze, na smijeh, na zajebanju, ti više ne znaš di si. Ti si se, vidi, ti si se totalno pokupila. Ti više ne znaš šta bi sad, razumiješ? To je najveći problem, razumiješ? Ti sad ne znaš jel kosi ili vodu nosi. Ko namještam ti jednako govori dobro je. Da. Čovjek pazi u zagrljaj kod Ace gradonačelnice. Što ti nisi ostao u tomu? Pa ja bio s njom 15 dana, ostao 10 mjeseci vilenila tu za mnom. Bilo ti dobro. A znaš šta je najveći problem? Što? Se vraća. Što je otišao baš na... Otišao je od žene koje sam rak rana, ženi koje sam rak rana. Jer ona može da se ovdje popne na... Ali uvijek sam ja ta rana neka. Voli da se meni rak rana, a znam da drugima jesi, a meni ne. Da. Meni stvarno nisi rak rana. Ma znam. Ja samo mogu najnormalnije da pričam. A da. Tebi je top samo da sam tu. Tebi kakav Deki sad može u Bujanovac sad otići. Kad sam ja tu. Da mene nema. Haos u sobi. Tedi, Šepeko, ono gore dole. Razumijem. Kad ti ovog, što te pokrao. Zmago, predviđam da ćeš u maju završiti sa Zmagom, da ćeš ti toliko pogubiti da ćeš sa Slovencem u vezi završiti. Ja bi toliko volio da si ti normalna. Vidiš, evo ti si sad normalna. Ali čim ste malo uloven ja u priču ili neko, ti si totalno pogubiš. Ja nisam, jesam, ja bi ovo, vi ste ono, ja ovo, moja osjećanja 0, plus, minus, ovo ono. I sve bi bilo u redu. Što nisi normalan? Jel bi bilo sve u redu? A ja te pitam što nisi normalan. A ja te pitam, jel bi bilo sve u redu? Ne znam što smatraš. Jel bi ti bila okej da sam normalan prema tebi? Pa ne znam, pitam te. Jel bi bila normalna da sam okej prema tebi? Ja pitam što nisi okej, ja isto stvarno služao tebe da budeš loš. Evo, ja ću biti okej, ali moraš slušat mene. Šta me Razumiješ? slušam? Pa, Me vređaš. nisam ja Teddy. Ti si Teddy u ovoj priči. Kakav Teddy? A druži, imam ja svoju Ganu, Jaresa i
Ti si Teddy u ovoj priči, razumiješ? A ti? Ti moraš na... Ja sam Dalila u ovoj priči, a ti Teddy. A šta je Teddy? Koliko Teddy mene voli? Teddy je Rottweiler, jel? Ne, ovaj, kako je? Pomeranac. On pomeranac, a ti posranac. Sladak je ko meni. Ma ja. I volim je ko Boga. Njemu došla posjeta, on zapeo, di je Teddy, jebote Teddy. Da su doveli Teddy, a on ne bi njih ni vidio, nego bi uzeo Teddy i kod tebe na kreveta. Ali jebi ga. Čovjeku su malo urazumili glavu, što je bilo prijeko potrebno. Ali ti si takva vještica da ti ne možeš sad kako se to u kontroli. Sad je tebi više do dokazivanja kako to. Sad je tebi ovako kroz glavu, aha, pošteda, čuo sam sa svojima, napunili mu glavu. Oteo se kontrola. Čepove uši, masku na oči. Razumiješ? Sad ne možeš ti u prolazu da ne dobaciš, da on... Što misliš da je tako? Razumiješ, ali tebi treba to da te on ganja, da on... Ja sam prema tebi tvoj Bog. Ne, ti to imaš tu. Ne, nemaš. Što si imala prema meni? Prema tebi da ti kao nešto dobacim ili da se nešto kao pogledam. Više ne. A tebe je sjevalo to što ja nisam bila neko... Deki, Daki, Teddy. Kako se lijepo tamo nacrtala. Tebe, Dekija, u srcu kuće, stablo, Tedija. Sve tamo na onom mjestu gdje sjediš. Ja i Jednuš danas zvali, usrali se od smijeha. Sve se nacrtalo. Stablo, kuća, ti, Deki, Teddy. A to malo kad je bilo, da. Ma da, kad je bilo. Kad je bilo? Pred jednom danom. Pa da vi crtate. Znaš šta je u suštini, vjeruj mi. Ovako kao što sad ovo vidim, kako sam vidjela te. I ti on I ti si kod mene... ste zažali tu neku Bao u ruku. očima. Kraj. Duet. Još kad sam doživjela seks, to tek je bilo. Tu si me tek zavolila. Ti mene tek sad počinješ da voliš, ali onako luđački. A ja kad bi sada, saslušaj me, ja kad bi se sada upustio s tobom u odnos i rekao, sada, bit ćemo zajedno. Ti bi vidi svirala kako bila bi u bebu. A vidiš, kako, tako se jedna žena ne ponaša. Hajde otres prljavo, pa da, baci. Pa jel kući baciš tako u šepeku? Jel baciš tako? To je moja kuća. A ovo je isto nečija kuća, kako baciš tako? Ne, ovo je sad ovdje kad... Što ne ugasiš ovo? A zašto ne kažeš to koliko sam puta očistila ovo sve isto? A nema veze, pa i kući čistiš, ali jel baciš tako u dnevnome ili negdje? Ne, ne bacam. Ne bacaš? Ma ne pitam, jel u goste kad dođeš, kod nekog baciš ovako ček? A dobro, jel kad dođeš, ne znam, kod Ljube ili tih nekih svojih prijatelja, jel baciš tako na potok? Ne znam. Ne znaš. Ja sam pokušao da očistim tvoje, ali druže, tvoje ni Dunav ni Sava ne mogu da očistim. Kanader. Ne mogu. Ti si mi ubacio sve ovo smradu jedan. Pa sam te ostavio. Nijednom nisam se ustao i rekao ja želim biti s njom, ja se kajem. Sam rekao to sam dobar potez. Uvijek, nikad nisam govorio da sam ja napravio to na ispravan način. Ostavljanje tebe. Nikad nisam rekao da sam ja totalno ravnodušan prema tebi. Jesi. Milion puta. A rekao sam da ne želim biti s tobom i da te... Ti si rekao da nisi ravnodušan prema meni. Ti si rekao da si ravnodušan prema meni milion puta, a da nisi ravnodušan si rekao tek posle razgovora u ekonomskom dvorištu. 100 puta prije toga sam isto rekao. Jebi ga. Vidi, ja sam gledao, razmišljao sam, čak sam i pričao s nekim ljudima. Ja kajem, da onda probam pomoć toj osobi. Ti da mi pomoći. Ja sam ti odmogao, ali jedini, vidi, znaš šta je smiješno i čemu se ti smiješ?
kad te ja savjetujem i kad ti ja hoću pomoći. Jedina osoba. To je meni presno. Jedina osoba. A kako da mi pomogneš? Evo sad, aj šuti sekundu. Jedina osoba koja u ovoj kući tebi može pomoći. I jedina osoba koja tebe može vratiti u neku ravan i tebi pomoći sam ja. Jedina. Ti to znaš. Ti to znaš. Jedina osoba koja tebi može pomoći i tebe može dovesti u red i koja tebi može neke stvari objasniti, to sam ja. Drugi niko. S drugim svima si ti na znate, ne znate, ovako ću, onako ću, volim, ne volim, grižnja savjest, ne grižnja, ovakva, onakva, bezobrazluk. Jedina osoba koja tebi može reći, alo, sestro, glavu gore, gledaj, drži, tako. Jedini ja, niko drugi. Tebe tata moj, tvoj ne može vratiti u Vinkel koliko to mogu ja. Tebe niko ne može. Niko. Samo ja. Jel nije tako? Jel nije tako? A ne, evo, dobro, ja živim u tom objeđenju, ti mi reci... Kako misliš da možeš ti da mi vratiš koji si me sjebao? Evo, zato što je to tako, nema veze, sjebete, neko možete vratiti. Ja sam u to, jel nije tako? Jel te ne mogu ja jedini vratiti? Ne možeš, Dalilu ko Dalilu. jer me ti uništavaš. Jel te ne mogu vratiti, jel te mogu? Evo, pitam te sad najozbiljnije. Jel sam ja jel nisam ja ta osoba? To bi bilo smiješno da me ti vratiš. Jel nisam ili jesam? To bi bilo smiješno da me ti vratiš. Znači nisam u pravu. Znači nisam u pravu. Za šta si u pravu? Da sam ja jedina osoba koja tebe može vratiti u neki u Vinkel. Na koji način? Na koji način? U šine. Da znam što pričam. U svakom smislu. Tebe kao osobu da ti kažem, ej, čekaj, stani, vidi, nisi normalna, ne pričaš normalno, ne ponašaš se normalno, ne radiš stvari normalne. A Filipe, šta Na ćemo, čemu si, di si, šta ćemo kako kad si? izađemo odavde i ja budem najbolja od svih vas? Ništa. Šta ćemo onda? Šta je to nešto iznenađujuće? Ne, šta ćemo Ti onda? možeš, vidi, druže, Šta ćemo onda ako ste vi pali pod pritisak svih tih a vidiš u kojem si ti negativnih filmu, pa ti pitanja možeš izaći iz i ove svega zadruge kao toga? pobjednik, prvo mjesto. Dobro, da i dobiješ. nebitno je to. I šta to znači? Ne, ako se, Znači nešto. ako se protumači da sam ja u stvari izašla bez jedne te osude o kojoj su pričali. Šta ako je sve ovo zabluda? Šta ćemo onda? Kakve to veze ima s ičim? Kakve veze Kakve ima? veze ima spoljni Kakve svijet? veze ima što si se ti, kažeš, I ti sklonio od misliš da je meni pritiska? problem pritisak s polja, šta smo mi napravili da ja ostanem s tobom u odnosu? Misliš da je to pritisak? Ti si to rekao. Ja sam rekao pritisak svih dešavanja, a uzrok svih dešavanja si bila ti. Ti si potencirala da se neko vrijeđa, tuče, omalovažava, da se o nekome priča najgore. Ti si bila neko ko je potencirao jesam ja to dočekala sad isto? kakve konflikte. Jesam ja to dočekala sad isto. Kako misliš? Ja sam u tom trenutku pričala sve ono što ta osoba osjeća i Vidi misli. ovo, ali vidi kod sebe, Jesam ja Dalila. dočekala sad Aj, isto? kreni od sebe. Evo, ja ću pričati s tobom kao da sam psiholog. Evo, kreni od sebe. Nisi zadovoljna bila u braku. Ušla si u vezu. Nezadovoljna u vezi, Ne, ja čim sam si bila se svađala, zadovoljna. stani. Ja sam bila zadovoljna u braku. Zašto si raskinula brak? Zaljubila sam se u tebe. Onda to automatski znači da Zaljubila nisi sam se bila u tebe. zadovoljna. Ti si mjesec dana Razumiješ? meni obećavao bajke. Laži, priče. bajke sam ti obećavao? Lažne. Kakve I bajke? razne. Što sam na tebi pričao tih mjesec dana u fazi Sve i uvoja? svašta. Šta? Sve i Šta sam svašta. ja, jesam ja tebi možda govorio? Da ja trebam biti Ej, tiha. ostavi, opa, izvini, izvini. Jesam ja tebi možda govorio, ostavi muža, ja ću ti pružiti sve na ovom svijetu. Ja sam tebi to govorio. Jesi ti luda? Tako si Kad mi izađeš govorio. van, nađi Ne jedan trebaš. klip, taj ja ću pojesti svoje Ne trebaš da patike. budeš, ovako si mi govorio, ne trebaš da budeš u tom braku, nisi srećna, nisi zadovoljna. Ne, Budi to si hrabra. ti sve pričala. Budi Ti ljudi hrabra, oko tebe. priznaj ono što ja vidim. Ja znam da si ti zaljubljena u mene, ja sam zaljubljena u tebe. Ja Ja ću sam biti tebi uvijek... pričao da znam da si zaljubljena Ja u ću mene. uvijek biti tu i za tebe. To si ne govorio u fazi muvanja. Da. Priznaj ovo, ono, Tako ja je. ću biti tu za Tako tebe, je. ostavi muža, No, bit će ti gledam bolje sa isto mnom. Jorgana, onako, ja znam šta ti osjećaš. Da, gledali, da, znao Ja bi se s sam. tobom ljubio, ja bi se s tobom Da, volio, ja bi se s da, tobom pa kad sam osjećao to u tom momentu, kako da neko će zaljubljen ljubio I kad sam ja ustala i rekla Ma se ja sve neko to... brda i doline obećavam. I kad sam ja ustala A i i da rekla jesam, sve kakve to, veze ima i to. imali svađu raspravu, ti i ja koju,
Zato što sam ja tebi gurnula stvari sa kreveta kad si me nazvao droljom. Dobro, ti si skrenula sada sa teme. Ne, nisam totalno. skrenula sa teme, tako se dešavala Mogu naša ja veza. nešto reći? Okej, upravo si. I onda se dešava da ti ulaziš... Završi pa ću ja. I onda se dešava da ti ulaziš u drugu vezu gdje ti pokušavaš kompletnu krivicu koju si ti uradio da prebaciš na mene. I ja to zbog tebe opet prihvatam i kažem okej, možda jesam ja kriva, možda jesam ja grešila, možda je stvarno to tako protumačeno, ne znam, za tog Marka ili ovako ili onako koji Marko sad ne postoji uopšte, ali eto kao u tom trenutku je postojao. Neka bude da sam ja kriva, nema empatiju, nema grižnju savjesti, nema ništa. Čovjek voli zaljubljene, to je to. Ja te pustim, ne napravim ti ni jedan jedini skandal. Di si ti vratila? Na šta? O čemu ti Vraćam se na sve pogubila si ono se? o čemu pričamo, ja se nikad A ne... pričaš o gluposti? Ja Ti se nikada ne pogubi. gubim. Ja se nikada Najjača ne gubim. izjava. Da. Ti si Ja se ne izgubljena. gubim nikad. Totalno. U vremenu i prostoru. Mogu ti ja nešto reći? Ne možeš mi reći jer nisam završila. Aj, završi. A onda posle toga dešava ti se ovdje kataklizma gdje ti sav krvav gledaš mene, ovako, onako, ja gledam tebe, žao mi za sve što se dešava, sve ono što sam ti pričala o ekonomskom. Ko krvav? A, Dejan. Ko, ja? Kad sam ja bio krvav? Ti, izgreban, krvav, krvav, da. Sjedneš i ovako gledaš kao, Bože, šta se dešava? I onda meni opet bude mi žao i onda ti opet sutra stupiš u vezu i to se sve tako dešavalo i kažem, koga da mi bude žao? Ovog čovjeka. Ovaj čovjek ne zna ništa priča, ništa radi, ništa želi u svom životu. I ja idem dalje, dešava se to da mi prilazi neko u nervnom rastrojstvu i kaže, ja osjećam da si i dalje moja i ja sam tu da ti pružim pomoć, da ti pružim bilo što. Ja kao ranjeni lav, naravno se prepuštam svemu tome. Dobro. Prepuštam se svemu tome. I dalje toj osobi kažem, nisam čista sa sobom, pusti me da raščistim neke stvari, kad budem čista sa sobom, može da se dešava Ali s to tom što se osobom dešava. imaš vezu, seks. To se desilo, da, desilo se u tom trenutku. Desilo se, kao što se Kako tebi tako, desilo mnogo toga. Mastermindu to sve izdešava. Kao da sam imala seksa, ne znam nijakim. Imala sam seksa nekim s kim sam živjela 5 godina. Izvini, ti se ljubiš sa osobama koju upoznaš večeras. Ti pričaš o meni. Jebi, ja sam slobodna momak. Ja sam slobodna. Ja sam slobodna i mogu da radim šta želim. Ja trenutno ne želim da radim ništa. Večeras je trebala da se... Kako ti svaki dan radiš nešto? Momenat. Plačeš, napadaš, zamjeraš. Sačekaj, večeras je trebala da se desi noć koja se desila. I to je to. Kao što se trebalo da desi s tobom tvoja veza sa Majom i da bude to. Jesam ja tebi napravila jedan problem u toj vezi? Ne, nisam. Pa manje više nisi, da. Nisam. Isto tako neću praviti problem u sljedećim vezama koje se budu dešavale oko mene. Ali onda kad budemo izašli napolje i kad bude stigla bilo koja poruka, bit će video, aj pali. Ti ne možeš izdržati da on ima komunikaciju, a kamoli vezu ili odnos. Možda do danas jer mi je to... Imaš osjećaj kao da je on tvoj produkt. Ne, Filip, pa on jeste svoje. moj produkt. Jeste moj produkt. A eto, vidiš kako ti razmišljaš. On jeste moj produkt, ali ne produkt, kao fizičko biće ili nešto, nego produkt realitija. Viš kako se boriš za ovu bocu, a ništa ti ne znači, tako se boriš za Dejana. Viš kako ti ja hoću uzeti tu bocu, ali ti ju mi goljiš, nećeš da ju daš. Daću se boriš za njega. Daću ti. Ja sam njega prepustila večeras. Jer sam smatrala da sam... Ali tebe ta boca ne voli, nema emocija, a on ima. Boca mene voli. Jer je u mojim rukama. Vidi, da ti nešto kažem, iskreno. Sve što se nalazi u mojim rukama je moje. Izvoli, možeš dobiješ ovu bocu. Ti nisi bila sretna, vidi ovako da ti ja kažem definiciju. Glavu me boli, majke. Ti nisi bila sretna u braku, ali moraš me saslušati, ne smiješ me prekinuti, ali me pomno poslušaj. Ti nisi bila sretna u braku, zato si se zaljubila u mene. Možda si mislila da si sretna u braku, ali nije to bilo to čim si se zaljubila ili prepustila drugom momku. Kad si se zaljubila i prepustila meni, ti si opet nisi bila zadovoljna čim si imala toliko svađa, potrebu da nekog vrijeđaš, da nekog napadaš, da se s nekim nadmećeš, natječeš i tako dalje. Sačekaj.
Kad sam To te su ja bile stvari ostavio, koje su trebale kad da sam se te ja reše, a ti ostavio, nisi bila dozvoljavao. zadovoljna ni sama sa sobom, nego si se vraćala u nešto drugo. Kad si to drugo opet prokockala i probala nešto staro, onda kad si vidjela da si na staro odbijena, onda se vraća, opet se pokušavaš pošto poto vratiti negdje Ne. di si imala sve na dlanu, Šta, jednom i molim drugi te? put. Molim te, šta sam ja imala na dlanu? Ja sam Brat, tabe. odnos Ma ja čovjeka. sam bila ta koja sam bila na dlanu. Ja. Nemoj da mi pričaš neke stvari za koje nisi u pravu. To sam pričala Dobro, sad to je i istina, savjet. bila si na dlanu čim sam te ja tako pokupio. Znači da si bila ponuđena Upravo na dlanu. tako. Da sam ja jednog trenutka možda doživjela, pička ti materina, šta radiš to? Doživjela si, bila si i polivena vodom i neke stvari malo suptilno. Polivena vodom u prolazu. To. Šta ti kao ne bi to napravila, da je bilo šta drugo? Da je bilo možda tako, možda ne bi. Možda. Možda bi se osvijestila, možda me ne bi ti zavarao svojim Kako riječima. bi se osvijestila kad si bila zaljubljena? Zaljubljen čovjek Ti se si ne može me osvijestiti. varao. Ti si me zavarao svojim riječima, svojom onom odlučnošću. To je laž, ti si prva koja je potencirala na našem odnosu. Ja, Filip Car, neka, ti ćeš ostati uvijek u mom životu kao neko ko mi se usro za cijeli život u život. Ti ćeš biti to i to je tvoj ego. Ja mogu biti neko ko će tebi pomoći. Na koji Nemam problem način? s tim. Na koji Na način? bilo koji. Na koji način? Tako što ćeš mi biti drug. Da mi budeš drug poslije svega. Pa da li je to normalno? Ne Da li je moram to ti ono? biti drug. Nego šta? Mogu biti neko ko će te usmjeriti. Kako? Vrlo lako. Kako? Vrlo lako. Evo usmjeri me. A moraš da sjedneš. Evo usmjeri me, ajde. A ne možeš da se praviš pamet. Ajde usmjeri me, evo čutim. Evo čutim. Evo, krećemo sa seansom. Šta je ono što ti zaista želiš? Što zaista želiš? Ali zaista, onako od srca. I šta je ono što pričamo sad direktno o meni i Dejanu, da ne okolišamo. Šta je ono što ti zaista želiš? Ništa. Ništa, ni ja ni Dejan. Onda si ti vrlo ispunjena i zadovoljna i sretna žena i bez problema. Čim ne želiš nikoga, ni bivšeg muža, ni bivšeg momka. Ti si meni bio skroz... Ma nemoj ti bio, ne bio, Ja moram da ti ja tebe odgovorim. pitam. Ti si meni bio skroz druga vizija čovjeka. Kao i Shvati ti to. meni druga vizija žene. Skroz druga vizija. Ja sam tebe idealizirao, a ti Ti nisi... si jučer ustao i rekao da ti je on inspiracija. Da. Da ti je on neko ko... Motivacija. Motivacija, da. Motivacija. Bila On sam- svako može biti motivacija u ovom momentu kad se vidi čovjek koji je pretrpio što je pretrpio, proživio što je proživio, sa koncima na glavi, kad se ulovi da radi sklekove ili trenira ili nešto, on može biti motivacija bilo kome. A ti kao ti, nakon svega što radiš, ne možeš biti motivacija nikome, ni ovoj stolici. Jel ti plačeš, slomljena si, grebeš, udaraš, Za razliku od lutaš, vas, žensko sam. nabijaš, ležiš i tako dalje. Za razliku od vas, za primjer uzmem da sam Za razliku od žena. nas ti si neko ko je zbilja prvenstveno i hrabra, inteligentna i elokventna osoba i namazana i smjela i sve nešto što krasi nekoga ko neće da radi stvari koje ti radiš. Kontradiktorna si sama sa sobom. Tvoji postupci, tvoja dijela i tvoje riječi, tvoja osobnost se totalno kose. Ja sam sa tobom uradila sve ono što nisam uradila sa drugima. Šta, u seksualnom smislu? U svakom smislu. Ok, ali ti si osoba koja se... Ti si nahranjen za tim. Ne, Tebi je to dovoljno. naprotiv, vjeruj mi, naprotiv. Ti si sada koji je neko moćniji jebi ga, sad ti- nad ti- mojim ti- bićem, ti nad hoćeš mojim da- tijelom i nad svim. I neka si. Ti hoćeš sad da I neka na si. meni nametneš. I na meni može biti sad bilo ko ovdje moćniji od svih ovih ljudi. Ja ću se izboriti. A Ti zašto vrlo... nisi ti moćniji od svih? Ne mogu da Mogla budem. si biti. Proći će dan. Ali možda zašto ću ti nisi... biti. Ali vidi, ti si imala u rukama sve. Ti si bila neko. Prvo, krenula si krivo. Ja sam ti se protivio, ali tad sam bio zaluđen. Kad su se ono pominjale, sjetimo se, vratimo se u sami početak. Se sjećaš početka priče o Stani i nudlama Čaprički? Kad si se ti ustajala i prebacivala lopticu na neku drugu stranu, već smo ja i ti radili dovoljno veliki problem. Bilo sve istina.
Ok, Nije bila to je, bilo prebacivanje. ali s druge strane ti si radila već puno veći problem nego on. Je li bila naručena neki dan grožđena mast od Stanije za usne? Ja nisam lagala ništa. Taj isti čovjek je ustao i rekao, poručite mi od Stanije mast za usne, slobodan sam. Kako je to veze? Pa ima veze jer se to dešavalo Ti si sve pukla prije nego totalno, što se čovječe, dešavalo. vidiš ti šta se dešavalo, šta je, hoćeš reći da je bio zaljubljen u Staniju? Šta hoćeš reći? Šta hoćeš reći? Ja sam se već si tad ti meni bila nelogična. Ja i ti u fazi muvanja, već poluzaljubljeni, a ti zamjeraš nekome nudle, ponuđene nudle i Sandru Čaprić, priču sa Sandru Čaprić, a i ti uveliko u priči. Tad si mi već bila ono, Nismo bili u ujebote. priči. Nemoj da lupaš, nismo bili u priči. Priča je bila tek kad je onog trenutka kad je ona rekla da je on muškarac koji je za poželjet ovo ono, kad si ti mene uhvatio za ruku i rekao ajde da idemo na cigaru. Djevojko, Prije toga je bila priča za bubicu. nudle, Stanija. Filipe, lažeš, ne mogu da pričam s tobom, lažeš. Ja Ne pričam o pričaš Staniji, o iskreno. nudlama i o tome. Ja sam se tad ustao i rekao da mi se to nimalo ne sviđa, jer mi radimo puno gore stvari nego koje se nekome stavljaju na teret. Nekom se stavljaju na teret i ti zajedno s njima nudle i micanje se šporeta, a mi smo već tad u fazi muvanja. Ti si neko ko je hrabro, istinski i iskreno se zaljubio, neko ko nije, ko ima moć nad sobom da ne napravi nešto što ja recimo nisam imao moć nad sobom i hrabrost. Što ja sam, kad sam došao u žudnju, u čežnju, u zabludu, u bilo šta. Tebi je to bilo ja samo sam tebe sranje, ostavio to- za jedan dan. Vidiš, ti si imala na moć nad sobom da ti se ja sviđam, da si zaljubljena, da me zagledaš i da me želiš, da imaš čežnju za mnom, ali da ne ostaviš tako lako nešto što si gradila i voljela 5 godina. I tu sam te ja jako poštovao. Jako si se klackala. Klackala. Nisi za jedan dan ovako rekla, ajmo Filipe. A ti si rekao- Ajmo koga jebe. Ti si rekao Ja da jesam. jesam za jedan dan. Molim? Ti si rekao da jesam za 5 Ok, dana. ja ti sad kažem nešto drugo, ok, pričam A ti ti sad sve, nek pričaš sam drugu rekao. priču. Evo nek je druga priča, ja ti sad kažem kako jeste. I ti si pokazala da opet imaš neku moć nad sobom i da si iskrena, hrabra, odlučna žena koja se jebi ga, bila 5 godina u braku i zaljubila se. Desila ti se ta ljubav. Nisi slušala tog partnera, radila si neke loše stvari. Ok, nebitno i to. Ostavljena si od strane mene. Šta se onda desilo? Ok, pogubila si se. Šta je poenta priče? Ok, pogubila si se, ok, Šta je on ti je poenta prišao, priče, da ok, me ušla si u ponižavaš? odnos s njim. Je li poenta priče da me ponižavaš? Ne, naprotiv. Ok, ušla si u odnos sa njim, nakon svega. Da. Ok, nisi uspjela ni taj odnos zadržati zato što jednostavno nisi osjećala tako, nisi se dovoljno potrudila. Ne, Ok, nije to. da se nisam I šta trudila, nego nakon nisam toga? bila čista sama Ok, sa sobom. nisi bila čista sama sa sobom. Da. Ok, šta nakon toga? Šta? Šta nakon toga? Šta? Nisi mogla biti u braku, nije ti uspjela veza, nije ti uspjela druga veza, ne možeš biti sama. Šta je sad? Ja mogu biti sama ko to A kaže. što ti njega onda nadrkavaš? Ja ne Što ti ne- pričaš onda sad sa mnom? Što onda to sve radiš što radiš? Što ja Kad ne bi možeš? pričala sa tobom? A što onda radiš njemu ovo što radiš? Uradila, to je to. Šta sam uradila? Pa svaki dan radiš. Ne. Do Ne? večeras. Do večeras. Do, evo sad, koliko je bilo sati, ne znam kad se to sve... I šta hoćeš reći? Da od sutra nećeš obraćati pažnju na njega, nećeš mu dobaciti Jesam ništa. obraćala pažnju na tebe. Nećeš letiti za njim. Ja sam nećeš... obraćala pažnju na tebe. Ti vidim. Ja sam tebi pravila neke Mogu probleme. ti ja nešto reći? Kad ja obratim pažnju na tebe i dam tebi na važnosti, na pažnji, Ti si meni ti davao 2 zaboraviš dana ne na Dejana, važnosti. nego cijeli svijet. Ti si meni davao 2 dana na važnosti, ja te nisam registrovala uopšte. Pa ti to vrlo dobro znaš. Kada to? Evo, sva ova 2 dana koja su bila. Koja 2 dana? Ti si danas cijeli dan prespavala, ja ti poslije toga rekao, o, dobar dan, gospođo. Dobar dan, gospođo. Bio dobre volje, sa dalje, svima se evo. sprdo. Tako i s tobom. Svima, ja. Da, ja sam ti sinoć Jesi ti malo došao tu u dobacivao, krevet, da. do bliže? Ti znaš kad se ja sprdam, kad ovo, kad ono. Došao si tu baš krevet da promijeniš. Baš zbog tebe ili? Ili što mi je to najpogodniji krevet bio u tom momentu, da spavam Najpogodniji. kod vrata ili tamo? Di da idem? Ja bi vrlo rado od Đedovića krevet. Ili od Karića. Ili od Matori ili od tebe.
Aj, daj mi. I preseli se negdje, ne znam gdje. Daću ti ja svoj krevet. Vidi, ja tebi kad dam na važnosti ili na pažnji, ti zaboraviš cijeli svijet. To nije istina. A vidi, istina. Ne, to nije istina. Dejan sad može da se jebe u sobi. Tebe to ne zanima, jer tu sam ja. Ne, mene Dejan večeras ne zanima od trenutka kad je vidio da ja plačem i došao tu da mi pjeva, da me isprovocira, da bi ja napravila neki skandal, ne da je Bože udarila nekog i izašla odavde. I jesi napravila skandal? Ne. Ne. Bio je Nije bilo Sale tu, bila je... obezbeđenja, nisi letala Bili lijevo su. desno, garderober ovdje. Ne, u garderoberu sam bila sa Tarom. Sa Tarom sam bila, tražili smo od Dine da nam da pivu. Nije obezbeđenje, zbog toga obezbeđenje je došlo jer je mislilo da će biti sranje. A nije bilo sranje. A vidi. Ja sam njega ovdje polila sa vinom kad je krenuo da mi Evo ja pjeva sad s neku tobom pjesmu. pričam ko da, I ma dobro, polila sam nebitno, ga jebeš sa... mi. Pepeljarom. Da, sa Pepeljarom kad je krenuo da me provocira tu u tandemu sa tvojom bivšom. Kako ga da kreneš sa tvojom bivšom? Kako god okreneš, tu sam ja. Da, Vidiš. kako god. Ali ja sam centrala. A večeras... Ta moja kada bivša sam ja- može biti sutra moja. Ne, vidi ja kad Ta sam... njegova bivša može biti sutra moja. Ja to znam, nebitno je. Znam, Uglavnom, ja sam rekla da ne mislim za sebe. No da. Ja tvoja ne mogu biti nikad više, ti si toga svjestan. Ti si vrlo dobro toga svjestan. Ali Filipe, zašto To se... jeste, to da, to. A dobro, a to zašto se ne slažem. pomiriš sa činjenicom Koliko sati? da ti ne možeš nikada... Koliko je sati? U 9 moram ići. Koliko je sati? Gdje ideš u 9? A nebitno, koliko je? 10 do 8. Ok. Ajde. Evo, ako moraš u 9, ja idem sada spati. O ne, nepotrebno, super da si tu. Da ti u potpunim Ma vremenu. ne da mi u potpuno vremenu, nego da razgovaram s tobom, jer A ja vrlo... nisam neko ko je za vreme. Pa ne pričam ja džabe sad danas sa tobom, odnosno ujutro. Sad je vrlo Ne, ti vjerojatno pričaš je džaba moj jer tvoj bi ti, razgovor s tobom. jer bi ti Zadnji. želio da sutra kad ustaneš posle ovog svega što se izdešavalo da kažeš da, ja sam opet pričao sa njom. Ja sutra neću ustati ovdje. Nego gdje ćeš ustati? Ja ti kažem iskreno. Nisam ni pijan ni ništa, kažem ti iskreno. Gdje ćeš ustati? Pa, nije bitno. Neću biti ovdje. A gdje ćeš ustati? Pa, saznaćeš sve kad bude trebalo. Pa, dobro, jebi ga. Znaš koliko si ti si to pričao Sjedi, i na zapali početku. još jednu. Ne, neću da palim jer Imam još neke stvari. punije vrijeme ovdje. Ti ne želiš da razgovaraš sa Da, mnom. nije istina, samo gledam koliko još A da ti imam zovem vremena na Zolu? razgovor s tobom. Da ti zovem Zolu. Ja da želim pričati sa Zolom, ja bi probudio Zolu i pričao sa Zolom. A zašto nisi iskren? Ja sam započeo razgovor s Zašto tobom. nisi ti kao muškarac iskren? Iskren sam. Nisi iskren. Po kojem pitanju? Po svakom pitanju. Nisi iskren. Koje? Nisi iskren. Znaš šta ti... Sjedi si. Ti želiš da ja tebi dokažem neke stvari, da ja tebi pokažem, ne znam... Ja znam šta ti očekuješ. Ne, mogu te ja nešto pitati? Da ti bi najviše voli da ja patim za tobom, da ja plačem za tobom i da ti bude... Da ti budeš taj... Pa jeste. Pa jeste. Više nemaš ni obraza, sva si se Ma nije on nekako svršao, osukala. jebi ga, ne jedim. Evo Stvarno ništa si ni mršava. večeras nisam jela. Ne, ja sam te više gotivio onako kad si mi jačao malo. Znam. Ja volim jače žene. A jebi ga, nađi jaču, imaš ih tu mnogo jači nego ja. Ja sam sad u fazi mršavljenja. Dobro, ali mogu ti reći da baš sam te danas gledao u onoj trenici i onoj majici. Da lijepo mršaviš. Ne mršaviš ti ružno. Ti Drago mi je lijepo što si se mršaviš. vratio pažnju. Jesam. Mršaviš lijepo. Kao da treniraš, a ne da ležiš i tu i razvlačiš se. Šta bi ti volio? Tako da, okej, ravnomjerno, svagdje ravnomjerno mršaviš. Nije da si se negdje osušao, negdje nisi ravno. A ja ne. Ja kad se i debljam i mršavim na određenim mjestima i debljam se na određenim mjestima. Što je Ne, užas. žao što ti nećeš nikad mršati. A zašto tako misliš? Može, Ja mršavim i debljam se kad ja ne, hoću. žao što ti nećeš nikad mršati. Ali ćeš biti neko ko se gleda u gledalo i kaže, kako samo... A vidiš, ti me voliš i sam te iz voljela. 10 kila 15 A ja sam te više, voljela ne, da si imao 200 kilograma, da si imao, ja sam te voljela. I voljela bi cijeli Voljela život. sam te i ovako i onako i kad bacaš stvari tamo i ovamo i gore i dole. Ja sam opet išla za tobom i skupljala Ja sam se. to ja. A onda ti kad trebaju novi ljudi da idu u izolaciju, ti kažeš tamo je haos, znate, popravite te stvari. Pa Filipe, tamo su i tvoje stvari. Šta je tamo moje? Ti kao ne znaš šta je tvoje. Pa zato što sam bio Ti uzeo stvari. napravio smetljarnik tamo. Ove papiriće, čokoladice, to, da.
Što ja svakdje ostajem gdje god dođem. Uvijek mora neko pokupiti za mnom, pa neću ja za neke. A stvari? A šta mi je bilo kad sam došao tamo, one Versace tenisice crvene i jedna jakna i 2 majice? Šta sam ti htio reći? Znaš šta mi kod tebe glupo? Vidiš, ti si se htjela vratiti Dejanu, barem si tako tvrdila do jučer. Voliš ga, imaš grižnju savjest i patiš za tim odnosom. I patiš za tim nekim bivšim životom. I znaš šta mi krivo kod tebe? Što ne kažeš, jeba mamu, volim tog dečka, patim za njim, napravila sam mu sve loše. Ajde da ne radimo ovakve scene, ajde da se ustanem za stolom i da kažem sve što sam napravila je greška. Vi ljudi meni ne vjerujete. Stani. Ali sve je greška. Ja tek sada, ne nakon prvog puta, nego nakon drugog puta vidim da ja ovog momka, da ja nikad više neću naći takvu ljubav i takvog čovjeka. Ja možda njega sad ne volim na takav ispravan način, onakav kakav bi trebala, ali ću svim silama se potrudit da mu dokažem i njemu i sama sebi. I da ga volim i da želim taj odnos. Prvo želim ga vratiti ko neku blisku osobu meni, druga i prijatelja, pa onda kasnije kao ljubavi nekoga. I to je to. Ne, ti bi na silu. Tu si slična meni. Ti bi da uzmeš, da baciš ovu flašu u staklo, da razbiješ staklo i na mamu mu jebem kako stakla nema. Kako napravite to staklo, kako ga nema, kako, di ću se ja sad gledat? Razumiješ? Ne ide to tako. Ne ide. To ide kod ovako, kod budale, slobodne ovako. Ali vidi, to nije problem ovo što sam ja rekao, ne možeš ti to reći. Kad je tebi sve negdje, razumiješ? Kad je joystick ovdje. Kužiš? A ja stistam malo X, pa malo staro, pa malo kocku, pa malo krug, Sačekaj da ti kažem, pa malo opet. moja dobra volja je što ja sad razgovaram s tobom. Kao i tvoja. I čim sam ušao u pušionu, nisam obraćao pažnje na tebe, zapalio sam cigaru, ti se indirektno obraćala. Ti obraćaš pažnju cijelu noć na mene. Da, kad si tamo počela plesak, gledala, hihotala si, onda došla za rove. A meni je zabavno u tom momentu, ali I meni je zabavno. ti moraš shvatiti da mi sve radimo onda kad ja hoću da radimo. Ne, radimo onda kad ja hoću da radim. Ne. Ja da ne želim neke stvari, ja to ne Ja sad da hoću, ti si na drugom... Ti si sutra druga osoba, ako ja odlučim. Ne postoji kod tebe druga Ti si sutra Dalila ja kakvu god hoću. Ti možeš biti ovdje za 7 što si siguran? dana najiskrenije, najpoštovanija Dalila. I Dalila koja stoji za svoje riječi. Dalila A što si siguran u to? Zato što Što si je to siguran tako. u to? Nije To je to tako. tako. Ja sam Tebe prošle jebe godine to što izgubio nisi sebe, siguran. ali ove godine sam Filip, onaj koji jesam. Ne. Razumiješ? Tebe jebe što ti nisi A znaš siguran u neke stvari. Znaš šta mi je kod tebe rak rana? Samo jedna stvar. Mi je kod tebe... Ja sam tebi rak rana kompletno. Vidi, znaš šta mi je kod tebe... Ne samo jedna stvar. Stani. Znaš šta mi je kod tebe slaba točka? Što sam uvjeren, ali uvjeren, a rijetko kad griješim, da si u suštini i u dubine duše dobar čovjek. I dobra djevojka, i dobra žena. Ja bi sad trebala kao A ne bi trebalo. Filipe, Evo vidiš tvoje reakcije koje... Filipe, ti lažeš sve. Ti bi sad bio sa mnom ovog momenta. Ovog momenta bi bio sa mnom, nemoj da me lažeš. Iskreno da ti kažem sad ovako malo polupijan i to... Polupijan? Imao bi seks sa nekom djevojkom, pa i s tobom. Wow. Ja bi sad trebalo neko da budem, sad kao ako sam na nekom nivou, trebalo bi da se uredim kad kažeš kao sa nekom djevojkom, ja kažem, sram te bilo kako pričaš sa mnom, kao što mi je zamjereno kako pričam u izolaciji. Neću se uvrijediti jer to nije tako. Ti bi sad sa mnom stupio i u vezu, i imao sa mnom sve. Sve? Što onda ne radim na tome? Zato što ne možeš. Nemaš feedback od druge strane. Nemam feedback. Nemaš. To te jebe. Ti imaš feedback od druge strane, ti bi te kako ovdje... Kako nemam feedback, sjediš, pričaš s tobom? A pričam s tobom, lijepo mi je da pričam s tobom. Ja mogu s tobom šta hoću. Ne možeš. Kad ja kažem.
sad je početak, sad je kraj, sad je stop, sad je ovo, sad je ono. Možeš, ti si rekao A jednom to tako i stop. treba da bude. Ti si rekao To tako i treba da bude u muškom ženskom A odnosu. ti si rekao vjeruj. jednom stop i stopirao. Jer žena kad Stopirao si. odlučuje, to ispadne ko u tvom i Dejanovom odnosu. Muškarac kad odlučuje, žena kad odlučuje, to su Tara i Ša. Žena kad odlučuje, to su Dalila i Dejan. Žena kad odlučuje, to su Mina i Filip. Žena kad odlučuje, to su Gruja i Mima. Muškarac kad odlučuje, To su Filip i Dalila, jel? to su Filip i Dalila. To su Filip i Dalila. Da. Dobro, super. Neka je tako. Šta bi ti? Ja možeš da mi po prvi put ne popiješ svu vodu? Mi ostaviš nešto. Mogu. Ovo je kao nekad na nominacijama. Ništa ne slušaš, ništa. I to sam ti htio reći, pa si me prekinula, počela si s time A bezobrazlukom. šta si ti htio sa mnom da pričaš? To mi je slaba točka. Šta si htio sa mnom To mi da je slaba točka što sam si htio sa mnom da uvjeren da u pričaš? suštini i u dubini duše si dobra osoba. Šta si htio sa mnom da pričaš? Ali imaš taj neki, ali ja sam te mogao, vjeruj mi, malo više volje da sam imao, malo više želje, malo više ljubavi i malo da je drugačije sve se Ti odigralo. sad imaš mnogo ljubavi. Znaš kako bi te ja doveo u Ti sad red? imaš mnogo ljubavi, Znaš kako mnogo bi te želje, doveo u red? mnogo svega. Ali nemaš povratnu reakciju, to te jebe. Nisi siguran. Znaš šta je problem A ti to sada? sve imaš što sad Evo, napraviš. okej, a znaš šta je sad problem? Što ja sad kad gledam u tebe, imam osjećaj da gledam u osobu koja je totalno skrenula. Suma, koja totalno nije Ja normalna. znaš da nisam. A znaš da se opet, i kad to, i vidim da je to tako, da ne pričaš stvari koje su normalne, da se ne ponašaš normalno, da nisi svoja, nisi normalna. I onda pomislim, Bože jebote, pa ja sam kriv dijelom za to. I to mi radi stalno problem u glavi, što ima grižnju Ne savjest radi ti prema problem tebi. čim psuješ koliko hoćeš. Inače, ovo. Znaš, ali ja generalno sam... Znaš koja je tvoja sad trenutna želja? Da me zagrliš i poljubiš. Stvarno nije. Već bi ja to napravio. Jest. Zbilja A nije. jest. A kunem ti se u mamu i A sestru. je, da nemoj nije. da mi se kuriš, zakle se ti mnogo puta... Trenutno nije, ne Nemoj razmišljam, da se razmišljam kuneš. od... Ne, to su površne stvari. Ne treba Zagrljaj, ništa da poljubak, se seks. Vidi, moraš Da, to shvatiti jeste nešto. tvoja Ja sam želja. drugačiji tip. To su površne stvari. Tvoja želja je to Ne, trenutno. moja želja je bila to neki dan u izolaciji, ja sam tebe povukao sebi, zagrlio ovo ono. To su površne želje. Ovo je nešto puno više. Kad ovako razgovaraš s nekim koja sad s tobom. Šta znači? Neki dan sam u izolaciji imao tu površnu želju. Ulovit za obraz, zagrlit, privuć, poljubit, ovo ono, utješit. Ovo sad je nešto drugo, puno ozbiljnije. Puno ozbiljnije od toga. Da. Da. Šta to treba Kad znači? s nekim pričaš onako na neki način i kad jebemo mamu u problemu smo. Ti si u problemu radi mene, ja sam u problemu indirektno radi tebe. Osjećamo se loše. Najlakše mi je da te napušem, da ti kažem mamu ti jebem bolesnu, retardiranu, nemoralnu, ovo ono, kurinsku, izađem napolje. I onda, nakon toga, ostaje onaj prvobitni osjećaj grižnje savjesti i krivnje još na to što sam ti To si izgovorio. uradio juče. Jesam, nervozan sam bio, ne gledam te više na isti način. Ne mogu ti više isto dozvoliti. Ti si, kod mene, znaš kako, program prvi, drugi, treći, onda upališ četvrti, ono snijeg na TV-u. Ti si bila HDMI rezolucija, kristalna slika. Razumiješ? Kod svih. Kristalni sound. Kod svih sam bila kristalna. I sad je... Jebi ga. Možda nekad kada upoznate nejasnije slike, možda se Sad sjetite... jednostavno ne gledam te... Možda se sjetite ove više na kristalne isti slike način. koja je bila. Ja tebe želim vidjeti. Najviše bi volio da te vidim ovdje ili na polju. Bam, stav, izgled. Sama ili s čovjekom pored sebe da grmiš. Kako sam te nekad gledao. Ja Ali se gledat ćeš nadam. mi, pa sačekaj. Znaš kad su meni Ja rekli... sam morao da doživim prekretnice koje su mi se dešavaju u Meni životu. kad su rekli Ja za sam morala Maju da- čorbu,
Vidi, meni kad su rekli za Maju Čorbu, novinari i to, znaš kako moj mozak funkcionira, možda malo drugačije od vašeg. Ja, u momentu onako sam se malo zacrvenio i to srame šta će ljudi reći sa strane. A u suštini, u meni, drago mi je i sretan sam. Zašto? Zato što ta djevojka nije savijena kući u depresiji, u problemu, u nečemu. Ne bi. To bi meni nabijalo muku. Bi, jer si rekao da bi mene volio da si me vidio u takvom stanju, da sutra kažeš da ti je žao. Kako sam to rekao? Rekao si 1000 puta. Ja sam se to posjećao kad ste ti i Dejan zajedno, top. Ovako, kad ja tebe vidim ludu, nenormalno uspavanu, razdraganu, da lupaš, da razbijaš, da izlaziš napolje, da piješ terapiju, da ležiš, da spavaš, da si nervozna, da ti se kosa razrijeđuje, da ti se ljudi smiju, da ne znaš šta pričaš, ja se osjećam loše. Jel ti si ovdje... Filipe, ali mogu ja nešto s tebi da kažem? Ja danas ne želim ništa. Želim da budem sama i da se sprdam sa svima. Ti svaki dan to imaš. Ne, to je danas... I sutra će Dejan napraviti neki krivi korak i ti ćeš opa, Teddy je pobjegao sa lajne, ajmo Kakav krivi Teddy. korak? Čovjek je napravio 1000 koraka večeras. A na svaki si odreagirala. Ne, prekretnica je bila u pušioni. Kraj. Nema više šta da se priča. Kao što je bio kraj s tobom. Zašto ti njega ne pusti? Ja sam pustila čovjeka, večeras je radio šta je želio, hvatao za glavu. Zato što je o meni pjevao pjesme koje ne treba da mi pjeva. Ti nisi prva došla i dobacila nešto ili rekla? Ne, nisam. Ti si došla i sjela i nisi obraćala pažnju na njega? Sjela sam, krenuo i ne znam šta je bilo, iskreno ne mogu da se sjetim sad. Ja sam ga polila vinom, bacila pepeljaru, krenule su tu provokacije s jedne i s druge strane, tamo ovamo i to je to mene ludilo uhvatilo. Da li da napravim skandal ili da ostanem mirna, skandal, mirna, Sale rekao, alo, budi svjesna s tebe, znaš ko si ti, šta tebi trebaju skandali. A ko si ti? A ko si ti? Ja sam Dalila. On došao tu... Šta to znači? Šta je sinonim za Dalilu? A upoznat ćeš, vidjet ćeš. Mislim, nećeš upoznati. Upoznao sam i jednu i drugu i treću Dalilu. Vidjet ćeš, ima vremena, polako. Neću vidjeti. Vidjet ćeš kad izađemo napolje, ko sam ja i šta sam možda... A nećete napolje. Možda ako me budeš pratio tamo, ako me ne budeš pratio. Mogu te dodati na Instagram, to nije problem da te zapratim. Da ćeš vidjeti ko sam ja. Vrlo vjerojatno ćeš prije ti mene zapratiti, ali... Ne, prije toga da ću ja tebe blokirati. Da nećeš imati priliku da me pratiš. Ako... Ali nebitno. Čovjek koji meni kaže, kad me vidi tu, idem sad u krevet sa Alex i ovo i ono, mislim, to su tako te sitne, mizerne provokacije. Okej. Ti si njemu govorila da si imala brutalan seks, da si ovo, da si ideš na večer. Ali ti si želio da mi pređeš preko toga. Želio si da budeš sa mnom. To si u pravu. To si u pravu. Jebi ga. To si u pravu. I onda se vraćaš na to. To si u pravu. To si u pravu. Šta da radim? Posle mene to si u pravu, ima i ja. Trava ne raste. Znaš šta je? Ja ovako, da sam ja neko... Ajde ovako, da ja tebi nešto kažem. Ja da sam na mjestu nekog gledalca, ja bih rekao ovako. Evo ovako, kunem ti se s ovim svojim mozgom, da sam ja gledalac, ja bih rekao, ovaj car, dečko, budala pa budala, degenerik, ovo ono, lud, nenormalan, željan, pičke, ne znam čega, ovo ono. Dalila, bezobrazna, arogantna, ovakva, onakva, vamo tamo, samoživa, najpametnija na svijetu, nikog ne sluša, ovo ono. A za njega bi rekao, ovaj, sve, ali žrtva ne. Sve, ali žrtva ne. Da. Jel ti kapiraš da je on želio da ispadne žrtva sa tim što je mene kao... A ti ne možeš podnesti da je on žrtva ili malo bolji od tebe? Ne, nije to. Vi se natječete. A nije to, nego... On ne može biti žrtva čim ne možeš mi to reći, ne možeš mi to reći. On je jadan pa je jadan, ali kome treba to? Ali ne možeš mi to reći jer si želio da budeš žrtva onog trenutka kad si mene kao odstranio. Nisi mi odstranio što sam mene nešto loše napravila. Opet ima kvalitete. Jebi ga. Koji ti? Ništa, ja sam tebi rekla na početku pod ruku, pa... Ja s tim pod ruku. Zašto bi nisam išao pod ruku s tobom pa bi išao s tim? Sa mnom ne treba niko da ide pod ruku, čoveče, ja se cijeli život borim sama kroz život za sve jebote. Za sve, jesi ti svjestan? Moj otac koji je sjeo pored svega ispred kamere i rekao, alo, glavu gore, nije sve tako crno, ima ljudi koji te vole polako.
Znači, moj otac koji je sjeo pred kameru, to je meni, to treba uvijek da mi bude u glavi čovjek koji ide i snimi emisiju. Ne snima on emisije zato što voli da snimi, nego da bi došlo to do mene. Pa mogu te nešto pitati, Dalila, zašto si iskreno ti dok si bila sa mnom u vezi i u odnosu, imala toliku averziju prema njemu i toliko ga napadala i ne znam, Zato što je pričao laži. I želio da sruši... Ništa strašno, on nije neka uvreda. Ne, želio je da sruši nas dvoje, ja znam šta on radi, kao što sad želi da sruši mene. On sad, trenutno, želi mene da diskvalifikuje. Ono što ti nikad nisi želio, on sada želi. A to je moja diskvalifikacija. A čime to želi? Pa sa time što radi, jer ja sam njemu rekla, molim te... A šta radi? I sve i da jebe nekog sad? Nebitno, sve i da jebe, nije bitno. Ja kad sam njemu rekla, molim te, nemoj da mi radiš stvari koje će da me povredi. On je mene pitao koje stvari, ja sam rekla, nemoj da razgovaraš sa nekim drugim djevojkama za koje znaš da će mi tako, da će mi sutra ustati, nabiti na nos i mi sa tvojim bivšim mužem. To nešto što vlada u meni gdje ja ne mogu da podnesem da neko ko je totalno nebitan, neko ko je izjeban, iskorišten, sutra ustane i kaže da je bio sa mojim nekim bivšim. To je ono što mene jede, ali ne napolju, nego ovde. Time te želi diskvalificirati. Onda si ti njega htjela diskvalificirati sa mnom. On je počeo da radi stvari koje želi da ja pokažem svoje ono što u meni negdje... Pa zašto bi ti to pokazivala ako njega ne voliš na taj način? Ako si ti njemu to sve napravila, kontradiktorna si, daješ sebi za pravo nešto što drugome ne daješ. Ti se možeš jebat, zaljubiti, imat odnos, imat vezu i sve ono... Ali to je bilo i spontano. Nije bilo iz inata. Koga briga? Jel kapiraš? A neki je njegovo iz inata, još bolje. Još ti treba biti lakše kad kažeš, briga me, radi to iz inata, koga je. Mene to ne interesuje. Zato što mene to večeras... Kako to onda želi diskvalificirati? A mene ne interesuje, ja bi sad otišla napravila haos u spavačoj sobi, čovječe, ne zanima me to. Ti bi napravila haos da nisam ja ovdje. Pa nije istina, Sale me već htio poslati u krevet čovjek. Ja to ne bi napravila. Ja kad sam tu, kad tebi dam taj što ti pričaš feedback... A Filipe, što želiš da budeš uvijek dominantan, da želiš da budeš uvijek iznad svih? Evo jesi. Evo jesi. Znam. Jel ti drago? Jeste. Jel ti sad nahranjen ego? Jeste. Jesi najbolji na svijetu? Eto. To je sve, nek se živi zdrav svojima i to je to. Ne znam što drugo ti kažem. Stvarno. Nemam šta ti kažem. Nešto sam razmišljao nakon razgovora s tobom o ekonomskom. I u izolaciji. Rekao, ajde sad kad vidim malo da se promijeni ona, da je malo drugačija, ajde koliko god da sam povrijedio i to, ajde da ispravim na neki način i imao sam potrebu, ajde ja budem toj ženi ovdje neko ko će uvijek razgovarati s njom kad je teško usmjeriti, uprošetati, pojest, popričat, nasmijat se, zezat se, biti neko ko će... Nisi imao to, potrebu lažeš. Dobro. Lažeš. Koliko sati? Koliko je? Koliko sati? Kad budeš trebao da ideš zvačite. A dobro, koliko je da znam? Pa kad budeš trebao da ideš zvačite. Dobro, moram još nešto obaviti prije toga. Koliko sati? Koliko je? 8 i 10. Nemoguće da je tek 8 i 10. Evo ja ispušim i da ne spavam. Onda ja sad... Šta da ti kažem, imao sam u tim nekim momentima potrebu kao nekako da ti pomogne. Nemam pojma šta bi ti rekao, ja sam isto izgubljen od cijele te situacije i od vas i opteretili ste Da, mi nisi mozak. ti izgubljen, ti uvijek dobiješ ono što želiš i to je to. Jebi ga, ne znam, ispričao sam se s tobom maksimalno. Ne znam, jesam ti pomogao, odmogao, što sam napravio. Ne, ti si samo ispunio ono što si ti želio. Što sam ja A želio? ja sam tu za ispunjenje tuđih želja. Što sam ja htio? A eto to, da upotpuniš vreme. Nije to tako. A jeste tako. Ma nije, vjerujem. Ja sam samo tu da kad ti je Evo, baš radi najpotrebnije... to što želiš. Da, volim, znaš da ja uvijek ljude zovem. Kad ti je najpotrebnije tu da porazgovaram s tobom, ali pomoć nekako sad, neku veliku pomoć da ti ja mogu dati, ne mogu ti iskreno dati. Ej, ne tražim. Zola, je li ovo stalno bilo na šanku? Ovo je moja pasta, ona.
samo da mi je jednu stvar još ispuniti u ovoj zadruzi. Vjeruj mi, pogledaj me. Jednu stvar jedinu. Hoću, brate, gladan sam kao vuk. Ajde, vidimo se, brate. Jednu samo stvar. A to je da ti budeš dobro. Nakon svega što ti se izdešavalo, da ti budeš dobro i da nađeš neki svoj mir, neku svoju sreću, neko svoje ispunjenje. Da li je to Dejan? Da li je to sama ti sa sobom? Da li je to neko treći? Da li je to bilo šta? Da ti budeš okej. Jel dok ti nisi okej? Meni ne treba niko od vas dvojice, jer obojica ste me poslali. Ali to je istina. To je istina. I ti nas i mi tebe. I ne treba ti niti Dejan, Ne, nego vi mene, razumiješ? a ja nisam nikog. I to je to okej njega. Ja sam u momentima kada sam se zaljubila u tebe i to je to. Samo da mi je to da si Meni našao. ne treba niko. Da si okej, pa šta bilo. Nešto dok neko ne dođe po vas. Pare, mislim ja imam. Pa to ti pričam, gledaj. Evo da ti kažem, ako ti je lakše. Sedneš na pumpu, imaju uvek sendvič oko 5. Pila sam na pumpi kad sam se diskvalifikovala. Sedneš, izbleješ, pojedete, popijete nešto, taman dođu po vas. Njih zna sad ceo Balkan, on samo da izađe na ulicu, svako će stavljati da je pokupi da je odveze do grada. Pa. Gdje god, za Bosnu. Odmah otkup za Delilu. I šta, nisi otišla ipak? Pa čim je ovde nije. Nisam uvjerovala. Nisam vjerovala da ću otići. A ga voliš? Koga? Cara. Dejana voliš, to znam. Kao čoveka. Može. Otišao je negdje čovjek i nije se vratio. Hoću. Imam nesija. Hoću napraviti. Ne, on je rekao meni idem u 9 sati. Sjedi sa mnom priča. Ja sam rekla, što sam ja tebi sad ovdje sjedim s tom da pričam, da ti upotpunjujem vrijeme, ne idem da spavam. I on kaže, ne, sjedi priča sa mnom, ovo ono, šta ti fali, znam da ti se ne spava, bla bla. I ja i sjedli smo pričali. Što u meni gledaš kad nisam bila tu? Čekaj, ajde, to ti je faca kad zna da je sjebala nešto. Dobro, joj, molim vas. Znam. A nemojte, ajme podržite me, Bolje molim pričaj. vas. Ja sam te dosta Sranje podržavala. sam napravila, pa sam napravila. Dobro. Podržite me u tome. Mene zanimaju tvoje unutrašnje osjećanja. Ovako, gledaj. Tvoje osjećanja... Nemam osjećanja Samo te trenutno. pitam. Znači ovako. Ti prema svom bivšem mužu crtaš kućicu, Tedija i sve. Imaš neka sećanja i osjećanja jer nešto... To je davno sam nacrtala. Evo, samo te pitam. Gledaj. I sad, ali postoji još jedan čovek u kući koji ti budi neka osjećanja, ali isto ne znaš kakva su. Ti definitivno ne znaš šta osjećaš, ali to ljubav nije ni prema jednom, prema drugom čoveku. A šta je? Šta je to? Objasni ti nam. Da ga voli, spasi nas muka više. Kako može dvoje ljudi da voli isto vreme, brate? Prvo ne volim ga, ali ne mrzim ga. Ne voli, ona je rekla da ga ne voli, da su osjećanja njuli, ali da je to neka druga vrsta. Volim, ali... Evo viš. Ne, ovako. Ajde. Ne vidim ga od sinoć. Definitivno. Joj, da li... Ajde, dobro, pusti da ga pričam. Njega, da. Slušamo te. I? Dejana? A cara vidiš? Pa ne vidim ni njega, ali... Ali može da pričam. Ne, rekao je da će biti tu da mi pomogne, ako me nije slagao. Filip. Da, sa magičnim štapićem. Vas da zanu podađe. Magični štapić. Da. Pa nisam napravila sranje nikako. Zapravo ona je trebala da oboje partije da... Samo me podržite ako želite me, pa ako ne želite me podržite, iznapušavajte me i to je to. Evo, ja ću biti neutralna ovog puta. Imam pravo. Neću. A nemam šta da govorim. Šta ti hoćeš? Ga voliš ili ga ne voliš? Dodatno da kaže žena koja ovako izgleda. Kako izgleda? Tako! Kao da je umrla se, ali ti niko nije javio. Srećna. Aj ti, molim te. Srećna sad, nisi bila dugo vremena srećna. Gde je srećna, bre, napravila sranje, nije joj dobro. Dobro, ba ne znam da je stoji. Pa dobro, od kod mene, bude kod tebe. Ali Ali si srećna. imala sam razloga. Juče kad biće Benga posnao. Kad ti je Dino rekao da te je napušio, da je njega napušio zbog tebe nešto, ti si se uzadnio. Nas dvoje te gledamo, ti umalo nisi skočila na plafon. Dobro, ja sam popila sinoć. Pa, bila si iskrena. A on nikad do sada. Zaječarac je serom istine, inače. Ne, pila sam bijelo vino.
Još gore. Jedno si bila iskrena. Onda je to 100% istina. Tvoje emocije, u tom trenutku Što si kažeš nisi ozarila prema Gruji. Ide prema pušioni. Ovako, je li tako Prema kome to? Prema caru? Ti se ne sjećaš toga? Da. Što nisi za Gruju? Evo da vam kažem, pošto se družim s Dalilom, ja ne znam šta je sa ovom devojkom. Niti znam da ti Vi ste me ostavili, vi kad ste me ostavili, ja sam počela da pravim. Ti si došla da kockaš i nestala. A niste vi mene ostavili? Na šta ti se desilo? Zasvrbelo bi te. 100%. Joj. Pa to ću. Jovana Kako koja ti je nama, u čemu da te podržimo, šta si ti to napravila? Zasvrbelo pa će mi što traži cara, brate. Jo, iz ljubavi ga je Nikad ti tražila. ništa loše nisi radila. Jebavaj me. Se Ti se poljubili? Ne laži. Jesu, ajde, jesu, samo neću ja kažem. Poljubili ste? Što da priznam, ne volim. Imaš lepa usta, to mi se me gusta, ali to bila. Svi su te cenili dok si bila iskrena. Ja mislim da bi ja trebala da odem. A gdje ćeš? I da vi ostanete fino da raspravljate ovdje šta i kako. Da predaš zube, ne možeš. Nije s nama ispričala kako da te podržimo. Čućemo sad na radiju. Da, da. Kako da te podrži bilo ko od ovih ljudi? Pošto ja neću. Pošto, ja ne znam, mislim, ja bi te podržala kad ja ne znam šta ti misliš i šta osjećaš. Šta ja mislim? Ni prema caru, ni prema Dejanu. Znam samo sigurno da to nije ljubav prema Dejanu. Dobro, ja da kažem, to može Bog otac da me udi. Dobro, znamo šta si vidio, rekao si mi. Šta? Ajde. Poljubili ste se u pušoni. Jesu. Ne, ti kad si misliš kad je bila kapuljača na glavi. Ne znaš ti šta sam ja pitao sve. Gdje ovoga? A neće da priča, svesna je da će biti klipovi. A stvarno nije. Jebote, rekla bi vam, što vam ne bi rekla. Ma ajde, pusti se klipova pitanja gledalaca noćas, mislim, realno. Dok dođemo do klipova, već ćemo sve saznati. Dobro, šta hoćeš ti sad od nas? U čemu te podržiti? Što vi ste mene zvali da dođem, jebote, nisam ja. Ti kažeš podržite me, ovo ono, napravila sam napravila sam razno Na sve. radiju vi dođete ispred vičete da li podržite. Bravo. Napravila sam razno stranje od sinoći. Razno. Ne, ali najjače je Matija kako je pokušala sazna šta se desilo. Kao, ljudi su se najviše volili dok si govorila istinu. Šta god da se desi i šta god da odlučiš i kako god, samo mislim da trebaš, evo sad ti bez, samo trebaš da pustiš Dejana i da ga ne gađaš, da ne praviš ovo, da pustiš dečka da radi šta god on želi. Provocirali su me cijelu noć i onda je dobio malo vina u facu i onako... To je bespotrebno, totalno je bespotrebno. Nije bespotrebno, dolaze su da me provociraju. Bacila mu čašu vina u njega, polila ga pepeljerom, pa da se okreće prema Irmi i kaže ovako, gdje mi je ona čaša vina? A Irma ovako, bacila si je na Dejana. To si uradila, nemoguće. Jebi ga. Da li neko ima pik na tebi ili je to samo peškir na tvojoj glavi? Šta? Dobre. Slušajte, glava mi se raspada. Znači, pola stvari se ne sjećam, pola se sjećam. Više me bole ovi koji se sjećam nego ovi koji se ne sjećam. Poljubite se Jer naravno ovi koji se ne sjećam ne mogu da me bole, logično. Ali ovako kad idu ljudi po kući i pričaju mi šta se sve dešavalo, nije mi dobro. Kupljaš kockice, sastavljaš. Dalila kockice. Ono... Ja mislim da ti treba da olakšaš sebi, da skineš taj teret koji nosiš u sebi i da kažeš sve što ti leži na duši. Razumiješ? A on meni kaže ovako jutros. Idem u 9 sati i ne vraćam se više. Ja mu kažem, kaže mi idem u 10 sati, koliko je vjerovat, ja njemu ne vjerujem ništa. Onda kaže pada snijeg, sad ako pada, dok ja ne vidim... Dobro, aj dalje. Da. I ja kažem, gdje ideš? Idem negdje. Pa gdje ideš? Pa idem negdje. Pa reci gdje idem kod psihoterapeuta. Evo nešto. Pis. Ja. Kao za ovo Sranje. Kad smo kod psihoterapeuta, nek te... Idem napravim banet, kako ti nećeš... Evo, sve si čula, Dalila, i ispravila si me kad si rekla, pitao me da li ste u vezi, a pitao ti da li ste zaljubljeni. Ne sjećam se toga da me pitao. Dobro večer, Milane, Dobro večer. Kako ti tumačiš se ovo? Ma ja više ne znam kako da tumačim. Iskreno, ja mislim da sam ovdje dovoljno rekla, da sam rekla kroz svoje razgovore da nema tu više ništa. Ja nisam njegova žena, mi smo naš odnos završili, to je činjenica, kraj i tačka. Ja da sam žena, ja ne bih radila to što radim. To što smo i dalje na papiru, to je već stvar izlaska odavde i tako dalje i rješavanja nekih drugih stvari. A ja sam slobodna, znači nisam u vezi, slobodna sam i mogu da radim ovdje šta poželim. Ti si samo, znači, sad u braku na papiru. Tako je.
Jel razumeš Dejana u bilo kom Što se tiče smislu? njegovih emocija i svega ostalog, razumijem ga, ali isto tako ga ne razumijem da ja ne bih ovako reagovala, vjerovatno. Mislim, ne vjerovatno, nego 100%. Od čega me čuva, pojma nemam. On zna da se ja mogu izboriti ne sa 60 ovih ljudi ovdje. Ja sam se borila sa mnogo jačim ljudima nego što su ovdje pojedinci. Meni je najveća borba sama sa sobom. Tako da mislim da mi je to najteža borba u životu. Izboriti se sama sa sobom. To jeste najteže. I staviti tako sve na tacnu, servirati ljudima i dozvoliti da komentarišu i tvoj život i tvoje odnose i vraćanje na porodicu i šta će reći porodica, šta će reći komšija, šta će reći prijatelj, kako će ta slika da izađe i tako dalje i ne znam nija više šta. Ja kad sam zagužvala taj svoj odnos, kad sam ušla u vezu, opet ne mogu da kažem da se kajem zbog ulaska u tu neku bivšu vezu, jer sam i tu naučila mnoge stvari u svakoj svojoj bivšoj... Na koga misliš konkretno? Na pre Dejana ili sad? Pa mislim, ajde, što se tiče mog momka koji je meni istetoviran na nozi, taj moj bivši momak, ja sam s njim završila odnos na, da kažem, najnormalniji način, s tim što se on nije složio sa ulaskom u reality. I tu smo negdje završili, on je meni rekao ako uđem u reality da ćemo mi završiti naš odnos. I ja sam naravno opet uradila ono što sam htjela, ušla u reality i to je to. Ne mogu da kažem da mi nije bilo krivo kad sam ušla tamo i shvatila da sam stvarno njega kao osobu izgubila i bilo mi je to jako krivo. I eto, žalila sam jedan period, posle toga me prošlo, našla sam novog momka, ušla u tu vezu, isto bila vjerena. Što je normalno. Da. Tako da i s tim momkom sam dosta prošla. To je taj momak zbog kojeg me koštalo mnogo toga u životu, gdje sam izgubila i, da kažem, odnose sa svojom porodicom. Neću da kažem da sam izgubila, ne daj Bože, porodicu, nego te normalne odnose sa porodicom. Poremetio je. Tako je, poremetio je zato što sam ja njemu tolerisala i opraštala neke stvari za koje se moj otac nikad nije složio. I posle kad sam izašla napolje i Šta se desilo? Ništa, kad sam izašla napolje, onda mi je moj otac objasnio da on u životu ne zna kako se suzdržao kad je vidio da je ta osoba mene udarila i da sam ja prešla preko toga i rekao mi je šta je bio u tom stanju da uradi. Ali opet je nekako sebe smirio, jer kažem ti, moj otac je moje sve u životu. Moje sve, nešto zbog koga bi ja poginula, ubila, umrla, sve ono čega se ljudi najviše plaše. To je moj otac. Ja znam da njega sam povređivala na mnoge načine, ne njega direktno, nego preko sebe i kroz te neke svoje odnose. I on kad mi je rekao to me pogodilo i ja sam tu shvatila da mi to nije trebalo u životu. Ali opet negdje u dubini duše sam imala, bila sam dugo vremena u vezi sa njim i vjerio me i međutim kad smo izašli napolje nije to bilo to, ja nisam mogla da tolerišem ta alkoholisana stanja, nisam neko ko može da bude do zore na polju posle tog maratona gdje smo prošli sve i svašta. I jednostavno vidjela sam da je to bila negdje moja ta greška, ali kažem, opet je bilo lijepo dok je trajalo, jer sve ti kažem, meni je uvijek sve bilo u tom zasmijavanju, da sam ja srećna, nasmijana, da neko konstantno... Ti voliš šale i na svoj račun. Pa volim ja šale i na svoj i na tuđi račun, naravno, i crni humor, i meni je to sve bilo zanimljivo. Mi smo bili, eto, ta ekipa Matora je bila tu, Gastoz je bio tu, mi smo bili neko ko se vječito smijao, zezao, nikad nismo plakali, znaš. Međutim, eto, dešavale se te situacije gdje jebi ga, on poželi da se tako napije se, napravi neku situaciju gdje ja naravno trezna vidim sasvim drugačije. I eto, to se desilo. I ja prešla preko toga, meni to otac zamjerio. I to je to, ništa, desio se taj ponovo reality.
gdje sam se ja trudila na sve načine kroz taj cijeli reality da opravdam svoje postupke svom ocu i da mu pokažem da neću biti više neko ko će da pravi takve greške, da ne daj Bože toleriše udarac ili omalovažavanje ili ponižavanje ili bilo šta drugo. I bilo sam eto neko ko se šalio, provodio, zezao, flertovao, ne znam nija šta, ali nije dolazilo više ni do kakvog odnosa, muško-ženskog. Da, muško-ženskog. I onda se pojavio Dejan, gdje se stvarno on meni svidio na sve moguće načine. I opet sam ušla u vezu ne znajući kako će moj otac da reaguje. Nisam razmišljala o tome jer sam već znala, izgubila sam ga i to je to. Sad sam sama na svijetu. Moja majka, ona je uvijek tu da me podrži za sve. Nikad mi ništa. I svaka majka, naravno. Mojoj mami je uvijek najbitnije da sam ja srećna, nasmijana, da mene niko ne dira, da me niko ne ugrožava, ni ništa. A moj otac je opet neko ko gleda, kako da kažem, da pored mene treba biti osoba koja će mene da usrećuje, da nikad ne zaplačem zbog te osobe. I moja mama mene uvijek pita, sine, jesi ti srećna? I dan danas kad dođe kod nas u goste, ona uvijek pita, jesi srećna, jel ti fali nešto, jel ti lijepo? Da se nasamo. Da, kad smo nasamo i pred Dejanom isto. I onda uvijek njemu govorilo, zašto je ti ne uzmeš, ne odvedeš je u teretanu i tako dalje. Onda je on uvijek stvarno jeste, on je meni uvijek govorio, ajde da treniramo, ajde ovo. Nego nisam bila u fazi da idem ni na trening, uhvati mene period kad ja hoću i da treniram i ovo i ono, ali najviše me hvata u period gdje želim da sjedim u kući, da budem sama. I da gledam TV, da budem na telefonu, da sjednem u auto, ne znam, odvezem se do solarijuma, vratim se kući, isto tako odem uradim nokte, bla bla bla, ono standardno, znaš. Ali nisam bila posljednje 3 godine neko ko je izlazio, ja nisam izlazila uopšte. Ja u kafanu nisam otišla, ja u izlazak bilo kakav, osim, na primjer, kad me tako zove drugarica, ili eto kad Ljuba stigne iz Švedske, pa dođem u Beograd, da odemo na ručak. Dejan kaže da ste shvatili da između odlaska u kafanu i odlaska u bioskop ipak birate večeru, stvar na večeru, bolje na večeru jer vam u kafana neće doneti ništa sad toliko dobro nego na večeri da uživate, pa onda bioskop. Pa znaš kako, Milane, bila je jedna situacija gdje smo mi izašli u jednu poznatu kafanu i baš tu se ono što se kaže i popilo i svašta nešto i ja sam telefon, pošto sam kupila nov telefon tad, i valjda u tom svemu kako sam onaj cjenovnik koristila, znaš, da se hladim i to. I ja sam ostavila tako i telefon i mi smo otišli kući i ja sam istuširala se, obukla pidžamu i da uzmem telefon, nema telefona. Ja kažem, nema telefona, vraćaj se nazad preko granice. Tamo kaže ovi carinici, gdje vi idete sad u ova doba? Rekao, ma zaboravila sam telefon, ništa me ne pitajte, oni nas puste. I ja tamo, već, znaš, ostali posljednji oni ljudi, znaš, već po krilima sjede tamo, rasulo cijelo. I ja uđem da pregledam, vidim nema telefona. Posle toga uđe Dejan, otišao tamo, pregledao sa blicem i nađe mi telefon da mi je bio ispod cjenovnika, okrenut naopako. Nikoga nije vidio jer je bio crni mat, onako. I kad smo došli kući, zajedno smo donijeli odluku da nam to više ne treba. Smrdili smo na cigare, meni kosa, odjeća, sve. Sve mi se nešto u jednom trenutku mi se zgadilo. Kako meni, tako i njemu. U isto vrijeme. I otac smo rekli, nećemo više izlaziti. I nismo više nikad od tada izašli, eto prošlo je 3 godine. Uopšte nikako. Znači, meni su prvi izlasci sad bili ovdje na žurci. Da sam ja. Tako da, šta sam uopšte htjela da... Da. I jednostavno, kad smo ušli ovdje u reality, ne znam, kad sam gledala sve te ljude, znaš, poželjela sam da odem u društvo, da sjedim, znaš, da pričam neke svoje priče kao da nisam u realitiju. Razumeš? Međutim, kad je on tu, uvijek se baziralo na tome, ne znam, da pričam o realitiju, o tim nekim drugim stvarima, što mene stvarno sad ovu sezonu ne zanima. Jer ja sam, kažem, napravila, pričat ću o svojoj grešci. Moja greška je bila u 3. sezoni ono što sam uradila, mojom inicijativom. Naravno, on se složio sa tim da napustimo reality i da odemo. I ja sam neko ko se prvi pokajao napolju za sve to. I ja sam neko ko se izvinio ovoj kući i u lice i javno i svakako, i evo opet po 100. put se izvinjavam. Smatram da to sebi nikad nisam trebala da dopustim u životu. Jer prve poruke koje su me sačekale napolju su bile: Dalila, zar ti sebi da dopustiš izlazak iz realitija? Zar ti koja si prošla toliko toga i kakve ljude nad glavom i sve, da dopustiš sebi da izađeš iz realitija zbog polivanja i ne znam nija čega. Ali eto,
desilo se šta se desilo, ne može se vratiti. Opet kažem, svaka greška služi da nešto naučiš iz nje. Trenutno ova sada situacija, kažem ti, meni je jako teško da gledam njega kad zaplače, jer ja u toj situaciji ne znam kako da se ponašam. Jako mi je teško kad vidim da krene nešto da lomi, da ne mogu zaista, Milane, da trčim, da ga zaustavljam. Ne ide mi to. Ne osjećaš više ni potrebu to da Nije da ne osjećam ja potrebu, ne može to da se kaže, nego jednostavno ne znam kako da se postavim u toj situaciji. Kad sam otišla tu noć da razgovaram sa njim, otišla sam odavde, nešto sam se pokačila sa Filipom, bila i sjela sam tu za sto i on mi je rekao, jel možeš da dođeš da razgovaramo? Ja sam rekla što? On kaže, moramo da pričamo. Ja sam rekla, ok, ajde da pričamo. I otišla sam u spavaću sobu i on je mene uhvatio za ruke i... Ti prvo nisi htjela da zažmuriš jer se plašila da će te poljubiti. Ja sam mislila da će da me poljubi. On je meni uporno govorio zatvori oči, zatvori oči, zatvori oči. Ja sam rekla neću, nemoj da me poljubiš i to mi je, znaš, bilo mi je smiješno, znaš, kad te uhvati kao neka ta panika da će se možda to desiti zatvorenih očiju ili ne znam ja šta. I on je rekao ne, samo želim da ti ispričam jednu priču i ajde, ja sam zatvorila oči i on je krenuo tako to vezano za kuću našu. Ko zamisli da je večera u pitanju, da sjedi tu naša porodica, da sjede još neki naši prijatelji. Ta jedna moja drugarica koja mene uvijek kritikuje za sve stvari koje pogrešno uradim, naravno i za dobro, ona uvijek nađe neku zamjerku, ali većinom je za te greške jer je ona me kritikovala i za tog bivšeg momka isto. I ništa, tako kao zamisli, sjedneš u auto, kao svi treba, evo ovako je priča bila, da svi trebamo da jedemo, svi smo napravili večeru i ti ustaneš, kažeš meni se ovdje ništa ne sviđa, ja idem sebi da kupim nešto novo. I ti sjedneš u auto, iako ti mi svi govorimo nemoj da ideš, imaš dovoljno da jedeš ovdje, ne, ti si odlučila da ideš eto u Loznicu da kupiš to što se tebi jede i onda je spomenuo jednog našeg prijatelja Mladena, koji je tu eto na carini radi, eto ovim putem ga pozdravljam i kaže, zamisli Mladen ti kaže, Dalila bez veze ideš u Loznicu, tamo ništa ne radi, ali ti opet prođeš. Onda te sačeka zeba na srbijanskoj granici, to je isto drugi jedan carinik. Pa ti on kaže, ne trebaš da ideš tamo, ništa ne radi. A ti njima kažeš na to, pa ja vidim svjetlo da gore u Loznici, ja želim da idem. I onda kao kad odeš tamo, uđeš u market, vidiš da je sve prazno, ali ti uzmeš sebe ono što ti se jede, uzmeš. Međutim, kad kreneš nazad, sačekate obezbeđenje koje ti to sve otme i kaže da to ništa ne možeš da nosiš i ti onda na kraju balade shvatiš da u stvari je bilo bitnije ono što je ostalo kući jer si mogla i to da jedeš nego ovo novo što si izabrala, u stvari nisi ni donijela kući. I onda sam ja rekla, dosta, nemoj da mi pričaš te stvari, krenula sam da plačem jer sama pomisao na porodicu i na sve te njihove reakcije, ja vjerujem... A što je aludirao na to? Pa rekla sam ja njemu, zašto uvijek hoćeš da me uhvatiš na taj neki sentiš, da zaplačem, da se sjetim tih nekih stvari, jer Milane, kažem ti, živim ovdje život, ne razmišljamo sutra i ne razmišljamo o tome šta ko razmišlja napolju. Jednostavno mi je tako, ja ne mogu da se oduprem tome. I on je rekao, ne, samo hoću da te napomenem koje stvari možeš da izgubiš sa svim ovim što radiš ovdje. Bićeš u kanalu velikom, ja ću biti taj opet koji će doći iz tog kanala da te izvadi, svi drugi će te zatrpavati, ja ću te opet čupati. Onda me uporedio sa onim patikama što vise kod rehaba, to je sa matorom bilo. Kaže, ovako ćeš da završiš, ali ja ću doći opet da te skinem sa tog tamo gelendera, šta je to već, sijalica neka. I onda je matora se iznervirala, matora mi je sve vrijeme govorila da će ona da skine te patike, jer kad god prođe pogleda u te patike, sjeti se te priče. I onda ona rekla da će naći stolicu da skine te patike. Tako da, konstantno te, evo viš sad sa autima, to ko Marko što upoređuje, to, ne znam, meni su to nekako ružne stvari koje mi se ne sviđaju. Ja smatram da sam neko ko je zaslužio konkretan razgovor, da kažeš, da, vidio sam to, ako je to tvoj izbor, neka ti je sa srećom, ja te volim, vjerovatno ću te i preboliti, mislim, pa nisam neko ko ne može da se preboli. Naravno, kažem ti, svi moji bivši momci, ja sam sa njima u super odnosima, jer stvarno sam se u svakoj vezi trudila da uvijek usrećim ja njih više nego oni mene. Da li sam bila povrijeđena ili ne, to nije ni važno, to sve bude i prođe. Međutim, ne znam šta se dešava, ja sam i tu noć kad sam razgovarala sa njim, rekla njemu da on treba da se fokusira na sebe, da se fokusira malo više na druge ljude, da mu ne budem samo fokus ja
u očima, jer tako će sam sebe da izludi, da se povrijedi, da bilo šta drugo. Razumijem ja, Milane, da je to ružno, vjerovatno u očima drugih ljudi, opet kao, vidi je vještica, ovo ono, ali ja ne mogu protiv sebe da idem. Dobro, uvijek neko nađe nešto da zamere i da... Jest, uvijek neko nađe zamjerku. I da pohvali to. Posebno neočajne domaćice što pričaju da su u braku zbog dece, nekretnina i ostalih seljačkih. Ti možeš... Ma nabijem ih na kurac. Čekajte, ljudi. Ti možeš sebe da zamisliš... Ne bi se jebale da ih hoće. Okej, jer ti možeš sebe da zamisliš da budeš ponovo s Dejanom, dok si ga gledala tako. Ti ne izgledaš tako. U ovoj situaciji ja ne mogu sebe ja ne mogu da zamislim sebe sa takvim muškarcem. On nije bio takav muškarac. Kažem ti, ja sam bila ta koja je padala. Čak sam na finalnoj noći, znači gdje je ludilo, Milane, sprema se finalna noć. Ja sam sjela i rekla, neću da idem kod frizera, neću da idem kod šminkera. Ne izlazim u finalnu noć uopšte. Ne izlazim. I onda je on bio taj koji je mene podigao sve i ja sam tu noć pobjedila. Razumiješ? I onda tako neke te stvari, nisam ga navikla takvog, nisam znala, nisam imala ni u malom prstu da sve ovako može da se izdešava. Vjerovatno da sam znala šta će biti ovdje u Zadruzi, vjerovatno ne bih ušla, to je sigurno, ali opet ti kažem, bilo je ljudi koji su govorili kao joj nemojte ići tamo, rasturit će vam brak. Ja sam čak u profilu rekla, nama ne može niko rasturiti brak osim nas dvoje. Znači, ili on ili ja. Upravo sam sad teo da ti kažem to što si sam... Tako da, ja smatram da niko od ovih ljudi ovdje ne može biti kriv kad se jedan odnos završi zbog treće osobe, niti je ta treća osoba kriva. Mogu da budem krivac samo ja ili eventualno krivac samo on. I ja sam, kažem ti, zamolila ga, znači molim te, fokusiraj se na druge ljude, budi dobro, ja sam tu da ti pomognem sve što treba, ali ne u ovim situacijama. Ne mogu ja, Milane, ja sam sa Filipom sad ovamo i sad ja trčim, vidim njemu loše, kako si, ajde da ti sad... Ne možeš stići sve. Pa nije da ne mogu stići, mogu ja, nego ne idu te neke stvari da ja sad dođem njega da tješim, da mu opet pričam neke stvari koje u tom trenutku ne osjećam. A radim sve da bi ga, razumiješ, usrećila i zadovoljila. Tako da, ne znam šta da ti kažem, evo ono što mogu da kažem je da sam ja sa Filipom u jako prisnom odnosu i to će vjerovatno i da se vidi, nema tu šta da se laže, u vezi nismo. Da li ćemo biti u vezi, ja to još uvijek ne znam, niti mogu da znam i mislim da je prerano još za takve stvari, to jest donošenje takvih odluka, jer za mene veza nije veza, čuješ, mi smo sad u vezi i to je to. Ajde da pođemo. Ajde da pođemo i ne. Znači, za vezu kod mene moraju da se izdešavaju mnoge stvari, da ja budem sigurna u sve ono što se dešava, da budem sigurna u svoju zaljubljenost, u svoje dopadanje ili dopadanje sa druge strane, da se meni serviraju tu neki dokazi, svašta nešto, nisam neko ko, kažem ti, ulazi u vezu preko noći i da tu istu vezu završava preko noći, meni to stvarno ne treba. Ja smatram da o sebi imam i tekako visoko mišljenje i tekako sam izgrađena žena, nisam neka koja nema ništa iza sebe, nisam neko koji je ušao ovdje sa koferom u ruci i neko ko će sutra s koferom izaći i neće znati gdje će. I tekako imam mnogo toga u životu, hvala Bogu, kažem. I smatram da ću i poslije ovoga isto tako da uspijem i da budem neko kome će biti svaka ti čast, skinuta kapa. Ja se nadam tome. Imam pravo da se nadam. A da li će biti to tako, ja ne znam. Ja mogu sutra možda da izađem odavde ako mi prekipi nešto i bude me pogodilo nešto sa čime ja ne mogu da se izborim. Kada nešto čvrsto želiš, Dalila, to uvek i ostvariš, veruj mi. Tako da... Mene samo zanima, da li bi ti voljela da on sam sve vidi i zaključi kako je tebi sada i je tebi teško da ti njemu odgovaraš na pitanje? Pa nemam ja šta da odgovaram, ja kroz svoja izlaganja to matora i najbolje znala. Ja sam kroz svako svoje izlaganje, dobro, možda sam ja bila malo u oscilacijama, ja sam i sad u oscilacijama što se tiče mog ponašanja, mojih faca, gestikulacija, možda napada na druge ljude na koje ne trebam da napadam uopšte, ali to sve pripisujem toj svojoj nekoj neravnodušnosti, da kažem. Ja sam sad dovoljno rekla. Ja smatram da ne trebam više, ne smatram, nego tako je, da ne trebam više njemu da budem fokus, da jednostavno se fokusira na druge stvari
sa Filipom je tako kako jeste. Ja ovdje nema šta kome da mažem oči, sad da se ja krijem od ovih ljudi. Kad napolju milijarde ljudi vidi sve, ne šapućemo naravno. Hoću kaže, vi se ništa ne krijete. Neko me danas pitao, ne znam ko, kao jeste se poljubili? Ne, nismo se poljubili u usta, poljubim me u obraz, poljubim ja njega, poljubim me u kosu, u ruku. Eto ali u usta se nismo... Nosić mu je sad glavni. U usta se nismo poljubili i to je to. Šta će dalje biti, ja ne znam, kažem, samo ne bih željela da on sebe povređuje sa bilo čim, jer ja smatram da ima još žena na ovom svijetu, nisam jedina, dobro da nisam najbolja, nećemo k tome, ali šalim se. Ali svakako, samo te pitam još nešto, svakako odnos sa njim i razvoj odnosa kako će ići nadalje, nema veze sa tvojom odlukom što se tiče Dejana. Kako nema? Ne, mislim, kako god da bude teko tvoj odnos sa Filipom nadalje. Aha, misliš ako... Da li ćeš to ima... Ne, pa vidi, sa Filipom da ne bude ništa, znači ja neću sigurno u realitiju, opet kažem, ne mogu opet za sebe da tvrdim da bude sad rekla nikada, rekla pa porekla, ne. Ja mogu da sad kažem da trenutno ono što se dešava, zaista ne mogu da kažem da sam ja nečija žena. Ok. Idemo na reklame, vratit ćemo se brzo. Nastavit ćemo s ovom jako zanimljivom temom. Pa kao isto u 2 mjeseca Milane, gdje na svako Dalilino izlaganje i gledalci i mi smo govorili jel tako bilo? Ja ne znam koji gledalac ili ko od nas je povjerovao bilo šta Dalila da kaže. Kao i to što su povjerovali da bi se ona pomirila sa njim. Ona se bi pomirila, ali to bi svi znali da to nema veze s vezom. Znaš koliko bi to trajalo? Do prvi pitanja... Normalno, Dejan nije glup, druže. Pa ni Filip nije glup da ona... Izvini Milane, kratko. Najveću mržnju i gnev od strane gledalaca je ona, kako se prouzrokovala sa tim njenim izlaganjem gdje su se ljudi krstili napolju. Ja ne znam da li postoji osoba napolju koja je Dalili bilo šta povjerovala u njenom izlaganju. Ne postoji. Posebno kad je rekla, neka i on mene kaže. Da, i to je što Miki sad kaže. Ja znam šta Miki hoće da kaže. To je sasvim normalna osoba može da... Ali ovo, kroz njeno izlaganje vidjeli smo da niđe veze s vezom, nema nju Dejan ne interesuje za 6 života. I onda plus posle toga, ona nakon svega... Uglavnom, Milane... Izvini Dalila, molim te, samo kratko. Ja sam uvijek za spontane događaje, tako da vidjeli ste da nam, što kaže Đole, nije bila potrebna izolacija ili bilo šta da bi se nešto desilo. Znači, to se desilo spontano. Bez kalkulacija, bez unaprijed planiranog pritiska, slanja u izolaciju. Očekivali su tamo sve i svašta, ja nisam tamo ni spavala. U ekonomskom dvorištu ja se zaista nisam sjetila toga. Poljubio me tu ili ovdje ili u obraz, ne mogu tačno da se sjetim, ali nije bilo ljubljenja. Kada je bilo ljubljenje, ja to ustanem i priznam. Ovdje su me zadrugari jutros pitali, ja njima nisam htjela da kažem, znala je Sandra Rešić i znao je Sale Luks, tako da to je to. Znaš je samo problem, kako mi, kao smrtni što vidimo prije svega šta se desilo, on nam jebaše majke ili kaj to uradi. A nismo vam je. Dobro, Miće, i Janjuš je u 3. sezoni psovao majku svima, pa kad je priznao rekao izvinite ljudi lagao. Da se sjeća kad rekla Dalila za poljubac u ekonomskoj da se ne... Ma ne sjećam se jebote. Da, rekla je da... A to nije bio poljubac Oboj i Filip. Ajde Dalila kao zbog Dejana. On me šokirao. Kako nemaju snage da kažu da, bilo je to. Meni kad je poljub, meni su usta poljubac. Jel znate šta je poljubac? Šta kaj Tara s babama po slavama ljubim. Ne, poljubio me u obraz čovjek. Nemojte da pravite nešto što... Milane, vidi, mi nemamo stvarno potrebu da lažemo posle svih sranja koje smo napravili. Sada lažem ja za poljubac u ekonomskom dvorištu ili nešto. Poljubac se desio jutros, to jeste ne poljubac, nego ljubljenje. Toliko. I to su mogli svi da vide koji su prolazili. Nije bilo skriveno, niti smo se štekali negdje. Čekam 14 ljudi da se cijelo vrijeme bilo kako spaja njih dvoje. Nikada. Onda to urade. Zato je to čudno. Vidio se čutano Nije ona prva. Bravo, sve križa normalno. Pa i on je govorio nikada pomalo da se pomiri. Razumiješ? Tako? Milane. Sve ništa, sve bilo. Milane. Drži prži. Milane. Ne sad, ovo prošli put. Pre ekonomskog. Jesi htio da je oprostiš? Ne. Pa okej, sad. Ne. Ja kad sam se vratio posle Nove godine, ja sam tada rekao da ću samo sebi ću pričam sve što vidim.
I ja nijednog trenutka nisam rekao. Nego sam nekako, bilo mi je žao i onda od te neke, ajde, da ću da pričam sa njom, da neću da tek pustim onako, znaš. Onda kad sam čuo da je bio poljubac, to je bilo makaze, seci, jer meni to ne treba. Ja sam rekao i danas sam pričao sa Đedovićem, molim Boga da se ovo što pre završi, da preguram period, da izađem iz cijele ove priče, da se posvetim tamo, da se probudim kući. Mislim da će mi tad biti najlakše kad se budem probudio i video ljude koje nisam video toliko dugo zarad, ne znam, neke osobe koja je svesno ulazila u to da me maltretira, oskrnavi i da me raskanta. Tako da, to je moja najveća želja. U ove zakletve, u ovo šta se tu dešava sa strane, niti ću da ulazim, niti da komentarišem, niti da kvarim tu sreću. Molim Boga da i oni što preuđu, da ozvaniče ovo što se dešava, da se uzmu, nek bude i svadba ovde, samo da ja mogu taj neki teret što imam na sebi da mi spadne. I to je to, ništa više. Milane, slušao sam Miću na početku kad je pričao i dosta je realno pričao i onako pije vodu sve što priča. Samo da se nije desio taj poljubac, da ja nisam malo, ni ne znaju ljudi ovdje na koji način se je desio taj poljubac, kako onako malo smo mi to kroz priču i ono, da nije se desio taj poljubac, pričali bi mi sad malo drugačije, u drugom smjeru bi ovi ljudi to razumjeli i ne bi se mi morali pravdati. I ona mora shvatiti ovdje da s ovim, ne sa ljudima ovdje, nego generalno ulaziti u rasprave. Ako ona tvrdi ono što je tvrdila pred 2 dana, ljudi će govoriti voliš Filipa. Ako sad kaže da voli Filipa, ljudi će govoriti ali pred 2 dana si nas lagala. Nikad neće biti zadovoljni, nikad neće biti onako kako... to si u pravu. Nikad neće biti onako kako jeste i neće biti svi zadovoljni. Ja generalno gledam ovako. Ja da im hoću loše, bilo kome ovdje. Znaš kako bi se ja sklonio sa strane, ko što sam se sklonio, pustio bi da Dalila radi Dejanu ono što mu radi, pustio bi da Dejan padne po taj utjecaj svega toga što radi Dalila i da budu najgori na svijetu. Evo, ja im iskreno to ne želim. Prvenstveno njoj s kojom sam bio. Evo, za sve ovo što se dešava, ja ne želim da se dešava. Ja želim da ja ispred njih dvoje se ne osjećam, ko što sam rekao malo prije, da se ne ponavljam, toliko loše, jer ja imam osjećaj da sve loše što radi Dejanu i sve što svi ovi ljudi govore, samo ću ponoviti ono što oni govore, sve ti to radiš Dejanu zato što voliš Filipa. Tako je. Sve ti to negdje si... Jer si odbačen od Filipa. Znaš ono, i sve je to negdje u podsvijesti, je i da voli Dejana i da pati za tim nekim bivšim odnosom i svemu tome, ali opet, i onda se ja osjetim, ne mogu. Slušam njih. Okej, ajde. Pogubio Marko, sam se. možete vas da predstavim sad zbog vas se predstavio da pričam. Ljudi, nemojte se prebaciti tamo da sedi. Nastavi, Filipe, molim. Ne mogu. Okej. Pitanje, Anđelo, izvoli. Znači, Milane, ovdje se u stvari ide od Dalile. Car je pogrešio kad je rekao da bi nju svi napadali ukoliko bi ona rekla da niko nikad ne bi verovao. Svi bi joj verovali kada bi ona se držala evo ove sada priče koju je rekla. Znači, to je to. Koje se držala i onomad. Sa Dejanom sam završio, ja sam to njoj rekao pri ulasku, ona je rekla da si vam pljuo. Ja sam rekao malo. Znači, samo da si rekla, gotovo je s Dejanom, prestalo je to sve, svidio mi se ovaj momak ovamo, zaljubila sam, hoću da budem s njim, izvini Dejane sad za sve što će da se desi, ideš svojim putem, šta ćeš ti da radiš sa Filipom, to bi ovi ljudi osuđivali, dalje vašu vezu, odnos između vas dvoje. Sve ono nakon toga što si uradila Dejanu je dovelo do osude, ali problem zašto sam rekao da je sve ovdje potiče od Dalila, odnosno šta Dalila radi, to je zato što ja poznajem Filipa Cara od prošle sezone. Ovdje su ego, sujeta i kompleks, tri osobine koje su upetljane i koje ne mogu da reše ovaj odnos. A to je kada je Dalila odbačena od strane Dejana, kada je Dejan rekao to je to, gotovo je s Dalilom, ona je jako, ima izuzetno visoko mišljenje o sebi i Dalila je neko ko je jako veliki egoista izražen i ona prosto ne može dozvoliti sebi da bude odbačena i verujem da nije bila ranije odbačena od strane nekog muškarca, odnosno bila je poželjna kogod muškarca je žela da osvojila ga je. Bila je odbačena od Cara, tu je proradilo u njoj i sujeta i kompleks i ego, u smislu kako mene može Car da odbaci, a ja sam sve ovo uradila Dejanu i trpim osude zbog toga. I brže bolje, ajde se vratim Dejanu. Ali vraćala se Dejanu, nije se vratila Dejanu samo tad, nego kad je Dejan rekao ja sam presekao. I kad su mu svi rekli preseci i završi to. Tad se vraćala Dejanu. Tu je ono da je Dejan rekao da hoću, ona bi... Tako je. Ima.
Tu je najveći problem. Da, a ovo što smo postavili pitanje, da je Dejan rekao da pomirio bih se s njom, ona bi se pomirila s njim, ali bi dalje potrebno žela cara. Sve ovde bi bilo super kada bi ona sad spustila glavu i rekla caru ja želim da budem s tobom, a najveći problem zašto car ne želi i šta nju nervira, odnosno njegov najveći problem je taj što ona bila loša prema Dejanu. I ja poznajem cara od prošle godine i znam da je njemu najveći problem i tu je ona napravila kardinalnu grešku što si bila jako loša prema Dejanu. I on ti je to zamerio i sa njim sam popričao pre neki dan da ona nije bila loša prema Dejanu. On bi bio s njom. Sad, da li bi raskidali, mirili se koji se vez, to je to. Kad su se prvi put smuli, ja kažem, uživajte u ljubavi, to što ste napravili možete opravdati samo ako uspete u tome. Ma i da ne uspeju. Što odmah po svaku cenu vraćaju se tako i da ne uspeju, Milane, u tome sva. I da ne uspeju, mnogo veza ovdje nije uspevalo. Ali držiš se te strane i to je to. Ja sam sad družio s njima, činjenica je da je Filip bio protiv da se Dalila uopšte obraća svađa s Dejanom. U stvari, kod cara nisu ni ego ni sujeta koliko to što ga ona iznervirala na početku. Znači, kod nje ego i sujeta najviše ovaj odnos ubijaju, a kod njega to što je bilo loše prema Dejanu. A kod Dejana ljubav, jebi ga. Vesano poremetilo to na početku njihovog odnosa. Dalila pričala jedno njemu pored bazena u izolaciji, a ovdje je iznosila neke druge stvari nabacivajući krivicu Dejanu. I on je tu. To je njega poremetilo. Čapricu, nudle. Znaš šta je problem kod nas sad u kuće na koji smo se doći? Evo ja koji sam bio blizak s njima, više nisam, ali sam bio blizak. Prvi put kad se desio ljubav, bilo mi je logično da žena koja se zaljubila, da nekog ne voli, glupo bi je bilo da ostaješ s nekim koga ne voliš, zaljubila se desilo. To i za njega kaže. Sad, posle Maje, posle polovnog dana, ovo sad lično jedno sranje veliko. Razumeš? I to ja sad kažem, ja sam ono podržao i se desilo, a ovo sada, ne ja što mislim, nego zbog njihovih postupaka, povratka Maji, povratka Dejanu, ponovo sad ovo nešto, jedno veliko sranje. Ali ovaj poljubac malo daje neke druge stvari. Ovo niti je veza, niti je početak veze, niti će biti veza. Ovo je samo ono što ja znam da ona zna, a ja znam. Moja daljina sa Dalilom radi problem i meni, i Dejanu, i Dalili. Evo, pitanje je sljedeće za Filipa. Kažeš da te Dalila ne interesuje. Tara tiše.
Samo sekund. Dino, dodaj to mlečko. Žádný film, ale se už to hodinka. Neču. Mila,
Da li možeš u buduće uvek slušati Filipa i kada ti dođe da napraviš neku glupost, ti zbrojiš do 3 i pitaš Filipa za savjet? Potrud... Irma, molim te, pa ne možeš ti umjesto mene odgovoriti, jebote, šta je Evo, pokajala se u sekundi. Sama sebi. Ona krene da odgovori sama sebi. Da zapuši. Bar kaže nešto, ne sedi ovdje i čuti još 6 meseci, ako ništa drugo. Možeš mi ponoviti pitanje, molim te? Da li možeš u buduće uvek slušati Filipa i kada ti dođe da napraviš neku glupost, ti izbrojiš do 3 i pitaš Filipa za savjet? Pa vidi, teško, znaš kako kaže teško. Preko ponosa da ti nekog pitaš za savjet, jel? Ne pitam ja za savjete, ja ovdje nisam apsolutno ni od jedne osobe tražila savjet. Uvijek to bude kad ja upadnem u neko to svoje, da kažem, nervno rastrojstvo. Uvijek se nađu ljudi koji će sami od sebe da mi daju savjet, a sada da ja idem tu po krevetima, ali imaš nešto da mi poručiš, molim te kako da se ja iskuliram. Ja nisam takva osoba za sebe, valjda što sam uvijek smatrala da sam dovoljno jaka, tako da sam sama i pravila te gluposti sve. Možda baš zato što se nisam posavjetovala sa svojim ljekarom ili farmaceutom. Jer bi mogla da napraviš izuzetak, što se kaže. Što se tiče Filipa, zaista ja znam da će on biti tu i znam da mi neće dozvoliti da pravim neke gluposti i da će se truditi da mi pomogne, jer on, znaš kakav, on je osoba koja primijeti na meni da meni nešto nije u redu i da meni nešto ne štima. I eto ti njega, on dolazi odmah kaže šta je sad, šta je bilo, šta je problem. Ili, na primjer, vidio sam nešto i onda on meni krene, znaš, ne treba ti ovo, ne treba ti ono, zašto to radiš. Na primjer, isto je kad sam imala, ne znam, taj pad, kad sam htjela da idem kući, on je ovdje napravio tu neku scenu za stolom. Ja sam otišla u pušionu jer nisam željela da slušam i on je došao i tamo nastavio, ali nije se obraćao direktno meni. Znaš, on ima tako te poteze kad se ne obraća direktno meni, ali se u stvari obraća meni, a priča tipa Zoli ili ne znam, Janjušu ili nekom drugom. I onda je ušao u pušionu, znaš, i onako je rekao, njoj treba neko da je protrese, da je prodrma, ne da je drži za ruku, da je mazi. Da, to je bilo veća nominacija kad su me Matora i Irma ovdje, ali nekad je meni potrebna i ta ženska energija, ne samo muška, naravno da me raznježe skroz. On je, kažem ti, tad došao u pušionu i rekao je treba je protresti, da kaže ženo šta radiš od sebe. Ja sam njemu rekla u pravu si. Da, nekad imaju situacije kad treba neko da me uhvati i kaže alo, budalo, šta radiš od sebe, si ti normalna, znaš. Matora ima to u sebi, ali Matora nije kako da kažem, na taj fazon nije tako jaka, znaš. Može da dopre do nje, zato što ima i emociju i logično je da ćeš nekoga, razumeš, može njoj i psihijatar i drug i mama i tata i Ljuba, ne znam ko da dođe. To je totalno drugačije. I onako njegovu pojavu samo, znaš. A ti pravu sve što je kad, ja makar mislim. I misli za njeno dobro, iako ne ume on lepo to nekad da... I dosta stvari se slažem sa njim, jedino što on ima moment što su i on i ona nerčici, da ustane kad priča, pa znaš, ona iznervira se, ali ni tad ne misli on to što, nego znaš, pukne, pa onda pukne i onda svašta kaže. Slažem se, ne, njegova samo pojava, znaš, onako kad stane, kao što je bilo eto za Srpsku Novu godinu, on zaista tu ništa nije loše meni htio ni da napravi, ni da uradi, nego je onako bio je malo popio i Tara mu je rekla da ja plačem zbog njega, što uopšte nije u tom trenutku bilo istina i on je onako došao i rekao, zašto plačeš, znaš, ja sam ga uhvatila za ruke, rekla sam, ne, jesam ja kriv, ja sam rekla, ne, nisi ti kriv i nisam mogla nikako da mu objasnim, znaš, ali sama njegova pojava, ja njega kad vidim, kako da ti kažem, ne da se sad nešto uplašim ili skamenim se ili ima taj autoritet, znaš. Doživljavaš ga kao muškarca? Pa doživljavam ga u tom smislu da može da me obuzda u tim nekim situacijama jer on krene da galami, nije neko ko me sažaljeva u tom trenutku, znaš. Zato možda se to sve i tako dešava i odražava na mene. A izvini, to govori da poštuješ njegovo mišljenje kada ti šta god on da kaže, kako god on da to interpretira, da ga... Dobro, ja poštujem njegovo mišljenje, ali ne uvijek. Ne možemo mi sad od Filipa da napravimo ovdje, ne znam nija šta. Filipo i tekako zna i da uvredi i svašta nešto, ali da on mene neće uvrijediti ako ja prva ne napravim neku glupost,
ajde reći ću da stojim iza toga, ali da mu se dešavalo da me vređa bez razloga i to se dešavalo. Apsolutno, da. Znaš šta, Ivana, kratko bi samo ti Izvoli, reći, slobodno. ko što sam ti i na prošlu temu. Ja nisam pametan sam po sebe, barem ovdje nisam pokazao, napolju sam i znao biti. Ali za nju mogu biti ako pokaže trud da žele neke stvari mijenjati. Ali generalno smo mi ljudi koji ne slušamo nikog. Pogledaj ove ljude ovdje. Sad da ti ukratko kaže Marko, evo dečko koji ima toliko kvaliteta, koga ja stvarno smatram nekim ko ima mnoge kvalitete po svemu. Pogledaj ti taj odnos. Evo recimo Viki izgleda kao da se jučer s metadona skinula. Marko je od sebe napravio monstruma. Čaprički kao da je 40 dana jučer bilo. Di su ti ljudi? Ne znam. Matora napravio od sebe, od cure koja je takva kakva jeste i prijatelj i neko ko je stvarno dobar lik, napravio od sebe psihopatu. Gruja je umrom pred mjesec dana, još mu niko nije javio. Njemu je. Šaje čovjek od sebe, od karijere, od 25 godina, od nekoga napravio najlakšeg lika, u biti mu je najteže u istoriji svijeta. Razumiješ? Štara ko Anabel, ono horor. Mi nikog ne slušamo. Nikoga. A svako od nas ima nekoga. Dejan isto momak. Razumiješ? A svako od nas ima nekoga koga savjetuje, komu hoće dobro, koga treba slušati. I onda ne, mi mislimo da smo najpametniji. Ne, u svom slučaju si najgluplji. Ne uzimaš, ja znam kad nešto napravim, uzimam advokata, ja znam najbolje što sam napravio. Ali on adekvatno može neke stvari da razumije. Naravno, apsolutno. Ali vas dvoje ste specifični u smislu da ste jako tvrdoglave osobe kao pojedinci. Da ne možete se baš porediti sa drugima. Nekako, Dalila je delovala neukrotljivo dok nismo videli vaš odnos. Da je ti neko koga ona, kažem, poštuje i gledate kao muškarca. Istina, ja sam to prvi put stvarno vidjela. Istina, ali prvi put je... Ona pred nekim, se kao žena nekako. Prvi put je ona i volju pokazala sad da dobro, malo sam ja i u razgovoru i popustio i išao drugačije razgovorom i desio se taj poljubac. Ali po prvi put ona i pokazuje volju. Ona nije ni u vezi pokazivala volju da će mene slušati. Ja sam s njom svaki dan govorio nemoj ovo, nemoj ono, ona je konta. Ne, ti mene sputama, ne, ja tebe ne sputam, ja tebe sputavam da ne odeš u provaliju totalno. Sa svojim pričama i svojim dijelima. Ako si ja ne mogu neka pomoć, ja ko muško, barem si ti pomozi ko žensko. Ti si njoj uvijek želeo dobro, samo nisi uvijek mogao da... Da, nisam mogao doprijeti do nje. Da, nisi mogao da dopreš do nje. Ajde, ne gađajte se papirićima. Dobro je, ljudi, šta je, nije cirkus, hvala vam. Dobro. Okej, idemo dalje. Pitanje za Šakija. Možda bi znao. Znam da čuo sam od Anđela da Benzema gazi sve redom, Real prvi ubije. Aguero da je napustio futbol. Barcelona se raspada.
Messi nijedan gol nije dao. Parizu. Ronaldo? Ronaldo za 5 utakmica 7 golova. Za 4 utakmice je dao 5 Maja, to sam ja gledao. Eto, tako je rekao. A joj, od tad je prošlo. Pa ne znam, on kaže tako. To ću bio vam u Unitedu, a? Da, sam. 5 komada. Ali opet, ali nisu prvi. Chelsea i Manchester City su prvi, tako nešto. Kako suspendovano. Posvađao se s nekim. Koliko je ga čekam da izađe na glavni filter. Znate li lika što igra u Šuja, Prcić? Kako? Salim Prcić. Igra za Bosnu, mislim da igra tamo. Za reprezentaciju. Znam ga za reprezentaciju kad igra veznog. To znam, a ne znam gdje igra. Znam, što? On je iz Dervena. Iz Dervena? Znam da igrao par prijateljski. Ali je rođen u Francuskoj. Par prijateljski je igrao. Sa njim Prcić. Znate Gajića, što je bio u Zvezdi? Beka mesta. Što je bio u Bordeaux. Gajić? Gajić, Milan Gajić. Gdje igra? U Crvenoj Zvezdi sad igra desnog beka. Kapiten? Nije. Bio u Bordeaux, brate, osvojio svetsko prvenstvo za mlade. Gde je Radonjić sad? Bio, brate, u Marseju. To znam. Poslije ne znam, ali je ostao. I njega gotivi. I on mi je strašan. Stil njegov igra mi se sviđa. Izgled, stil, sve. Apsolutno mi se sviđa. Sve njegovo sviđa. Gdje je otišao A gdje će biti bolje? U Marin. Marko Marin. Onda prvo Cvićeva. Onda dok je bio u Zvezdi, brate. Znam, gdje je otišao u Zvezdi? Ne znam. Kakav doktor? Znam, Jota Freestyle ima s njim klip. Ne znam da li si gledao. Challenge izazov, slobodnjaci. I ovaj mu govori, ajde evo ti, ne znam ti koliko puta, da ko će ono naš voda. I golman, stvarno golman bio, ali bili oni, još onaj živi zid od metala. I Marko Marin i Jota Freestyle. Znaš šta je? Savaki slobodni. 90. Kaže njemu Jota, pa ti nisi normalan prijatelj. Savaki slobodni 90. Ja sam gledao ovog Mihajlovića, Sinišu. On čovjek ne može da promaši rašta. Onda hoće da se potrude, on ne može da promaši rašta. Kako nije tako kad si gleda? Sinoć sam ovo da se suši. Slabo. Tu sam slabo, ne ništa. Mami. No, šaj, ja, to je cigara, ovo to je 6. Čekaj, pređe. Ja ne poču da govorim. Samo kad moram. Ja sam se snašla da ne moram više da govorim. A onda podajem. Potrebno se postavim. Idi dalje, nađi sreću. Ne bi bilo loše, ne bi bilo loše.
Januar, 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 ponoć je, ljube se svi. A sad je februar, sad tu pesmu ne. Ja i Marijana smo tu pesmu na replay. Ma ti, Marijana. Igor je ludo. Imat ćemo mi našu. Već je. U februaru. Januar, ponoć, ljube se svi. A ne ide ovako, stvarno. Pa mislim ovu kao ono za djecu, ona... Dobro, kako ide? Matija, znaš ti tu pesmu? 30. februar. Ko pjeva to uopšte? Evo, slušaj kako ide. Ne može biti Albino, može biti Aldino. Ko je taj? Da znaš da ne sedneš da se ne sloniš.
Gdje ćeš Mima? Mima razjebao. Otvorite garderobu. Nešto se uparilo. Jel Mima? Gdje ćeš? Ja se osjećam. Jel misliš da ona sa Zolom u ovoj priči, da govori da se Zoli dopada i ovo i ono zbog realitija, da bi imala priču i to bila u priči to, ili stvarno misliš da ima neke emocije? Ovako, na početak, ja mislim da je na početak zbog priče, zbog dešavanja da bi ostala u realitiju. Ali mislim da u međuvremenu ona se zaljubila. Ali zaljubila se iz tog razloga Zola kako nju odbija, što više tako ona sve više trči za njim i tako ona se u to zaljubila. Ja mislim da je... Ok, Krle, to je to, nećemo dalje dužimo. Ali ovo govori o njoj, ovo što je rekao da ja... Može da ja ovo napustim, meni je to najmanji problem. Ja sam to pokazao već više puta nažalost. Da možda neko drugi ovdje došao ponovo ili šta već, ja imam problem s njim. A ako je to poenta, onda volio sam da znam o čemu se radi. Ovaj zadnji put stvarno da se bilo ponovno. Meni nije trebalo, ja sam dobra što nije nastavno. I da uopšte postoji problema, ali očigledno postoji čim 15 dana ne dobijam nikakvu povratnu reakciju. Znači ja nisam čekao jedan dan, 2, 3, 4, što je već 15 dana, niko ništa. Brate, nije samo trening. Samo biceps, brate. Ja ne mogu ovdje. Mora ovo. Wow, they are very hot. Šao bi ga Srbe. Nije Hendžović. Dole je buđenje. Evo, ona liči ime majka moje. Šta sad zoveš majku? Šta mi zvala kad si? Dobro, ovo nam pusti sad, poslije nema šta da pusti, zašto? Sad na bilo. Nije dobro što vidi Dejana u toj sceni, što ona
To se vidi koji je to žena seksualna, zato ona je čisti seksualna energiju. Ljubomora. Majka će mu se odreći. Veni vidi vici kao, znaš ga. Majka će mu se odreći. Još mi ona ostala i ona. Daj. Ja u majici Space Jam, razumiješ se, Disney. Bilo dole Jama. To tvoje patike stoji. Ovo to oni glume, i Jordan snima. Ima Seattle Super Show, sve NBA, neko to ne napadaj. Njemu se svima. Pa da. Ne, nije to, oni se igra veći. Rodi Papa. Bože, što je sramota. Ovo je na onu trenutno. Ja ovdje, ja ne znam. Ušte ja nisam. Probudila me. Aleks, sve u redu, ne brini. Petak je u srijedu kao, a? Povlačim sve što sam rekao, oni su jedno za drugom. Ajde, Denis, Rešićka, skini taj lažni osmeh sa lica, da si srećena zbog Dejana. Ali Ljubo, Aleks, ne možete očima gledati. Aleks, da si ja sve. Posto da ti ozbiljan Ron Jeremy. Da me pošalje kući. Više, ne, nego više jebačine nego svađa, to nije koncept za mene. Ja se iskrivim sam, brate. Nemoj, molim te, ja jedem, perem ovo, idem u... Ma dobro. A to, ja rekao da se kupaš.
Kad sve ništa radi, plavi ne znaju. Oni koji spavate nije. Tamo se zaspe ko struja. Gde si? Šta je? Umoran si. Tumor. Karantana. Rano ustajanje. Ne radistan i što je to?
sa okidačima, trubačima, narodnjaci se bare kale trenerke. Lezi. Nemoj tenzije sad, lezi ba, odmare kad ustaneš. Potvrdi što ona hoće, ne znam. Nema šta, ne znam. To što ona želi da potvrdiš, potvrdi nas. Potvrdi ništa. Ma ne znam da, jadna je, naš. Bitno je da ti znaš. Bitno je da ti znaš. Mene ne interesuje ko će ovdje nešto znaš. Bitno je da ti znaš. Bitno je da ti znaš za sve, da mi date. Bitno je da ti znaš. Tebe će da izjeda. Tebe. Mene ne. Za ono neki dan da. Za ono neki dan da, za ovakve stvari, ne. Šale! Da ti ja zovem da razgovaš sa mnom u da me napadne. Da ja onda kažem za takve stvari, ja tebi ne dođem da se možeš da se o tome neki koji je pristupan i normalno. Jel da? Šta? Napokon muzika ujutro. Provalit stan, liku šta je domobran, onda se iz stana čulo pam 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 pam. Mali Joke sad živi na Lovrincu, mali Zlaja sa Bača, doma se u zoru vraća. Radija je noćnu smjenu, kumu svome jeba ženu, pa je kum izvadija pam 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 pam. Mali Zlaja sad živi na Lovrincu, mali Zvone iz Solina, našmrka se kokaina. Reka Čači da je glup, Čača ti si glup ka stup, pa je Čača izvadija pam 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 pam. Mali Zvone sad živi na Lovrincu, na Lovrincu, na Lovrincu, na Lovrincu, na Lovrincu. Cijeli Split je na Lovrincu, kriminalci, mafijaši, lupeži i drogeraši. Na Lovrincu uvijek isto, svi smo mrtvi, umrli smo, psihopati. A nema veze. Bilo je to proleće 85. Tad je majka dobila tako zlatno dete. Otvorena antihrist, problemi iz dete. A ti si majko rodila tako zlatno dete. Aman, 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 aman. Znaš da nisam takav majko ja. Aman, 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 aman. Ovdje tako nam je majko sudbina. Spora je, ali mi smo sporo u ritmu. Režija, dajte neku brzo, ajde. Prete žurke, afteri, alkohol, tablete. A ti si majko rodila tako zlatno dete. Otmalena tupovi, jure me i prete.
je to se ni ne vidi. Da. Один флешец. Ali to me je ujačao. A pa dobro, nije. Pridiva. Malo 7 dana više raditi. Nisam mogao da ili cari ga vidaju ili cari šalje, mogu da. Koliko ne znamo? 2, 3, 4, 5, 6, 7, možda 10. Samo jasno ću prekrivati podatke na ovo. Tu je to pati na glavu. Tu. Kod mene.